Pozdrav ljudi, Nikola, radim podcast 109. epizoda. Danas imam zaista jednu neverovatnu gošću i ogromna mi je čast što je gospođa Mila Alečković prihvatila da bude gost u mom podcastu. Ona je doktor psiholoških nauka i andropološke psihijatrije. Ona je žena koja je autor, ona je žena koja predaje na poznatim svetskim univerzitetima, između ostalog i na Univerzitetu Sorbona u Parizu, na kome je i doktorirala. Ali pre svega, ako želim da je predstavim na pravi način, ja bih je predstavio kao jednu neverovatno hrabru ženu. I kada pogledam bilo šta što ste do sad izjavili, bilo šta što ste do sad napisali, suština i zapravo baza svega toga je neverovatna hrabrost koju posjedujete. Mila, kako biti hrabar? Kako biti hrabar onako kako ste vi hrabri, što verujem da je svim ispravnim ljudima želja? Dobro veče i hvala na, ili dobro jutro, ne znam kad će biti emisija. Kako gleda, da. Da. Hvala vam na ovim lepim rečima kako ste me predstavili. Hrabrost je strašno komplikovano definisati. Znate, ja uvek se setim, setim se majke pokojne koja mi je pričala, ajde, pošto smo se malo sećali roditelja pa da se setimo, koja je rekla kad su me tukli u gestapovu, nisam bila hrabra, ali sam, kaže, stisnula zube užasno, imala je 15 godina pa je mogla da preživi, noge su bile krvave, posle jedva je otišla, izašla, ali je rekla, znala sam da ako bilo šta drugčije uradim, da sam samu sebe na smrt osudila. Sada, a ovde imaš možda mogućnosti da preživim. To su ti momenti kada čovek razmišlja da li je uopšte hrabar ili je to neka njegova stravična mobilizacija u tom trenutku koja dođe od samog njega, od neke više sile, a i ne zna, nije on znao kakav će biti u takvim trenucima. Jer da ste hrabri ili ne, to znate u nekim možda najekstremnijim trenucima života, koje je, na primjer, ispitivao psihijatar Bruno Bettelheim, ne dao Bog da uđemo u te najekstremnije situacije, logora, ratova i tako dalje, ali tu se vidi kako se čovjek i tu čovjek u stvari sam sebe upozna. Pa neko skoči kroz prozor, neko nešto vikne, to su sekunde kad se to odvija. I kada danas mi koji naravno živimo mnogo srećnije u tom smislu razmišljamo kako bismo se ponašali u nekim takvim situacijama, vrlo nam je teško. Zato ja nikad ne mogu da kažem da li sam ja hrabra. Ja samo imam moralne stavove. A onda me valjda oni nateraju da iz neke vertikale i časti u određenim trenucima određeno reagujem. A iskreno da vam kažem, kad razmišljam kako bih se ja recimo ponašao pred nekim streljačkim strojem i tako, ne znam. Ne znam. Ja se nadam da bih bila hrabra, ali to nikad ne znate. I ne kažem, dobro bi bilo da nikad to ni ne saznamo. Ovo što pričam, govorim, borim se, ja uopšte to ne doživljam kao nešto posebno, jer to je deo moje prirode, znači mog karaktera. I ako je to deo vašeg karaktera, vi se ne trudite. Znate, jednostavno, ja nemam tu neki trud, ja drugačije ne mogu, kako bi rekao Immanuel Kant, kada pounutrite, u ranom detinjstvu se to inače dešava, kada pounutrite neke norme, pre svega neke emocije, jel? Emocije, to je onaj skadar na Bojani, a posle emocija dođu određene norme, zakoni i tako dalje, kad vi to dobro pounutrite, Immanuel Kant, koji je bio nemački filozof, ali jako, jako dobar psiholog u suštini, on je govorio, kad to pounutrite, to postaje vaša druga priroda. I kad to postane vaša druga priroda, vama je teško da postupate drugačije. Ja verujem da bi meni, recimo, nemoralno ponašanje bilo mnogo teže, jer bih osjećala krivicu i stalno bih samu sebe optuživala i verovatno dobila čir i znate, ono se somatizuje posle toga. Znači, moje moralno postupanje je zapravo moja priroda, a svako drugo ponašanje, jer ljudi kažu lako je biti nemoralan, ne. Ne, za one koji su introjektovali određene emocije, ljubav prema ljudima, poštovanje ljudi, život i tako dalje, to sad možemo da pričamo kako se to stvara u detinjstvu, za te ljude je nemoral jako težak. Oni ne mogu da budu ni situacioni prestupnici, niti neki prevaranti, kako se to kaže, niti neki denuncijatori, zato što im je to mnogo teže, to izaziva kod njih krivicu.
A krivica je užasno teška, užasno teška. Najgore je u životu krivica kad vas proganja i jer svi smo mi ljudi grešni i nekad smo nekog možda u detinjstvu uvredili. A ja se sjećam kad sam samo jednu staru baku, u stvari moju sestru mamine mame, znači moju baku drugu, Jelenu, jednom sam mala sam bila i nešto sam u školi, ona je nešto nas kao vodila sa učiteljicom, a nije mogla da vidi u pozorištu gde sedamo i sve. Ja sam rekla jednoj drugarici, pusti, ona je izlapila. Prišla mi je, mislim sam imala 6 ili 7 godina, prišla mi je učiteljica koja je bila dobar pedagog i rekla da nisi nikada više to rekla. Ja sam ta Jelena, te baka moja, kad je preminula, ja sam na samostnoj postelji nju držala i plakala, sećala se te scene. Vidite koliko je teško kad, bila sam klinka, to sam malo se napravim važna, sam tamo bili sedeli u nekom pozorištu. Koliko je teško kad vi osjetite, kad vas nešto proganja. Znači, ako je vaša priroda takva, da ljude doživljavate emotivno, da ih volite, da ste učeni, zato što ste i vi dobili dovoljno ljubavi, jer je patologija, nažalost, uvek dinastija za one koji nisu dobili dovoljno emocija, onda ta neka vaša determinacija da postupate moralno ili da budete hrabri, a u stvari hrabrost je u moralnom postupanju, ona je vaša priroda i sve drugo vam je teže. Znači, ja idem u stvari linijom manjeg otpora kad sam hrabra, jer to sam ja, ne mogu drugačije. E sad, naravno, kad imate rizik neki, da recimo u Srbiji imate rizik da vas neko ubije ili uvredi, ili ova zemlja je postala zemlja kriminala, a onda ja, znate kako mi uvek govorimo, nema smrti bez sudnjega dana, ajde da ne počnemo, ne govorimo o smrti. I imam savest duša. Oko mene su prijatelji koji me vole i koje ja volim, i ja jako ulažem u ta prijateljstva, jer znam da ta njihova energija je ogromna, da mi je, kad god mi je teško, šalju i šaljem ja njima. Imam i dobru porodicu i srećan brak, to ja kažem u šali za ove naše scene raznih tako trivialnih, banalnih stvari životnih, jer više niko ne ceni to dubinsko druženje sa čovekom nekim ili uopšte sama porodica. I ja imam uvek feedback te velike energije koja mi pomaže kad mi je teško. A kad mi je nešto teško, ako me neko uvredi i tako, ja odmah tog dana se trudim da to poništim. Znate, katolici su imali, muž mi je pričao, pošto je on Francuz, naravno on je sad prešao u našu veru i tako sav je se posrbio, ali pričao mi je da su oni kao mali imali neke sveske gde su upisivali minuse i pluseve. Zavisno od toga kako se ponašaju, to je neko. I onda sve što su dobro uradili tog života napišu u tom danu, napišu plus. Recimo, preveo sam slepca preko ulice, sad plus, tako ih uče. Pa sam uradio ne znam šta, popet plus. Pa dao sam prosjaku, nešto, popet plus. I onda kaže, to će vam se na kraju života sve sabrati. E sad, pazite, mi koji idemo u ljubavlju, u veru, naši ljudi jesu, kada su verujući, dobri, divni ljudi, to su anđelski ljudi, ali oni često osjećaju, ali da li uvek postupaju, to je pitanje. A ovde mi im kažu, ne morate ni da osjećate, ali morate da postupate, morate to da uradite. I onda se toga setim, to sam htela još da kažem, ako bi me neko recimo uvredio ili tog dana sam imala nešto neprijatno i tako, ja tog dana trčim da uradim tih nekoliko pluseva i da poništim to. I onda se potpuno drugačije osjećam. To je prosto ta energija, ovo je bilo negativno, sad će doći pozitivno, i vi učinite nešto dobro, dobijete odmah taj feedback i onaj negativitet je poništen. Eto, to je deo borbe. Da li to znači, ako pojednostavimo, da je zapravo rad na shvatanju morala i etike zapravo put ka hrabrosti, zapravo put ka odsustvu straha, koji je na neki način u modernom društvu dostigao epidemiološke, možemo ih nazvati. Ali znate zašto? Zato što su nemoralni ljudi su stalno u anksioznosti. Ja mislim da ovo što ste rekli da je to dobra definicija, zato što kad pogledate sve te, kako mi to zovemo, heroje koje smo mi imali u prošlosti, u našem narodu, pa i drugim narodima, jel? Koji su pred neke teške trenutke bili hrabri, izdržali i tako dalje. To su ljudi koji su bili moralno formirani, jer to ih je držalo da budu hrabri. Znate, nije hrabrost samo prkositi, nego je to jedna strukturacija ličnosti koja vas tada, kad vam je najteže
zaštiti da ne biste sebe izdali. I onda, jer oni verovatno u tim trenucima, mada je veliko pitanje šta čovjek u nekim milisekundama razmišlja i kako se mobiliše, ili to, dobro, to je sad drugo pitanje koje mi uvek i u kriminologiji razmišljamo o tome, ali u suštini vaša strukturacija, ako ste strukturirani da volite ljude i da ne činite zlo ljudima, ili barem kantovski ne čini drugome ono što ne želiš da se tebi desi, obrnuto, čini drugima samo ono što želiš da se tebi desi, postupaj tako da tvoja maksima možda važi za sve ljude sveta, jer to sad banalizujem taj imperativ kanto, ili majka Evrosime, nemoj sivi ne goriti krivo ni po babu ni po striži, imamo mi naš imperativ iz ne znam kojih vekova, jel? Ako ste tako dobro formirani, vama to zapravo da tu hrabrost, i onda hrabrost nije napor tog trenutka, nego je to struktura cijelog vašeg života. Da. Zašto je većina ljudi zaboravila važnost reči dostojanstvo u modernom društvu? Znate, nekako mi se čini da sve nemoralno što čovjek danas uradi može da se opravda na neki način. Pa kao, bila je dobra lova, ili ne znam ovo, ili ne znam ono. I sve manje se pridaje značaja tome da neko sam za sebe odluči, ja ću živjeti ovaj život dostojanstveno. Da li postoji spoljašnji uticaj koji prosto ljude želi da napravi takvima, amoralnima, uplašenima, ili se to dešava po nekom defaultu? Pa, tu imate više nivoa. Recimo da možemo da se držimo i u univerzum, ajde da krenemo od najvišeg nivoa, još Zoroastrizam je govorio da postoji dobro i postoji zlo. Možda je to prva religija, mada je to bila filosofija u stvari, ali recimo uticali su i na islam, i na judaizam, i na hrišćanstvo, i na islam, koja je jasno postulirala razliku dobra i zla i tvrdila da ne sme da se brka, znači da postoji dobro i zlo, je tako. Pa kasnije grčki filosof je Empedokle govorio o principu stvaranja, o principu razaranja u kosmosu i tako dalje. Ja sam dosta pisala, evo i ove knjige o kojoj ću poslije nešto reći. Ontologija zla je zanimljiva, ona je početak odgovora na vaše pitanje, jer zlo je, ontologija znači biće zla, šta je zapravo zlo? Jer zlo može biti nesreća, može biti namjerno intencionalno zlo, moralno zlo je samo ovo drugo kad neko želi da čini zlo, a ono što je nesreća, ne znam, kometa koja pada i nešto, to je nesreća. E vidite, na tom najvišem kosmičkom nivou postoje ciklusi svetla i tame, sad se metaforički izražavam, ali svakako postoji kao što postoji crna materija, jel? I postoje periodi koji su periodi nesreća i periodi recimo nekih mirnih perioda, ne možemo reći intencionalno zlo kosmičko, da je, ne znam, neko želeo da se planeta ugasi i tako, mada religije to na svoj način objašnjavaju. To je recimo najviša ravan, u svakom slučaju borba svetla i tame, dobra i zla, kasnije će naša struka reći nagona smrti i nagona života, Thanatosa i Erosa, grčke reči smo preuzeli, ona postoji na najvišem nivou. E sada, kad dođemo na ovaj običnu plitku ravan, možemo da pričamo o mnogo banalnijim temama, to je da svaki totalitarni režim na svetu i tako dalje želi loše strukturirane i uplašene ljude. Ne treba zaboraviti da, sad ja sam rekla tirani, tiranski režimi i tirani su emanacija tog zla, samo u ravni naše male ovde smrtnosti na ovoj planeti. Ja sam počela od kosmičkog zla univerzuma pa do njih. Da je već intencionalno zlo, je tako, ono počinje u stvari sa hrišćanstvom, tamo gde dođe namera o prevari, o jabuci i svi ti naši mitovi, jeli? Čak i da ne verujemo u to, ali to je tako. Znači tu je ili karma, drevne istočaške teorije, jer karma je moralna sudbina, znači zlo je već postavljeno u čoveka. Sad više nije nam kriva planeta, kometa i ne znam šta, nego čovek je taj koji može da bude zao, samo čovek, bar u ovoj našoj galaksiji. A možda bude i jako plemeniti doba. I sad kad imate u toj ravni zle ljude, znači zlo pomereno u ravan društva zla, onda naravno imate razne tiranije po svetu, tirane i tako dalje, to bar znamo u istoriji. I takvi režimi, oni računaju na bolesne i na loše ljude. Nijedan tiranski režim ne radi sa dobrim ljudima. Oni od ljudi, pošto je to bilo inicijalno vaše pitanje, ja sam samo malo počela i kroz istoriju,
Oni žele da od ljudi naprave zastrašene, uplašene, nemoralne, utilitarne, denuncijatore, ono što mi zovemo u našoj etnopsihijatriji rajetinske sklopove, jer tirani računaju sa poremećenim ljudima, oni su njihov plastelin za valjanja, ne jaki, integrisani, hrabri, s takvim ljudima. Kad bi svi bili takvi ljudi, pa ne bi nikad bilo tiranstva. I onda, verovatno i namerno, intencionalno se, a to ste vi pitali, utiče na mnoge ljude, a to pre svega na slabe ličnosti, da padnu duhovno i da budu potkazivači, lažovi, lopovi, ajde srpske reči, Desanka Maksović je govorila sve reči iz rečnika priče bez problema. Nemoj da se, pošto mi kažemo nije lepa reč, nemoj tu reč. Znate, pa ako je u rečniku, ona je reč. Tačno. Mada ja, na primjer, neke stilizujem kad kažem nešto je strašno, kažem neka seranija, znate, kažem onako slavljamo srpski. Sad, takvi režimi žele da naprave i bolesne i loše ljude i verovatno i od ljudi koji ne bi morali biti takvi, prave od njih takve likove. Znači tu već imamo nameru, tiranski režimi rade sa bolesnim ljudima, sa lošim karakterima, sa slabim ličnostima, sa nedozrelim ljudima, sa nedovršenim, sa iskompleksiranim ljudima, sa paranoidnim ljudima posebno, svi. Od staljinističkog režima preko, ne znam, svih tiranija, mind control programa američkog, što god hoćete, paranoidni ljudi, a to su bolesni ljudi, jel? Su potrebni svakom tiranskom režimu. Znači, odgovor na vaše pitanje jeste, namerno se radi na tome u određenim tiranijama da ljudi padnu duhovno. Ali to ne znači da će svi da padnu, jel? Međutim, ako pogledamo, to nije nikakva, mislim, zavera. Jednostavno, kad su režimi loši, takvim sastavima su potrebni oni ljudi koji će biti slabi, koji će slušati i koji će odrađivati posao. Pa i Gestapo kad je ušao u Beograd 41. kad je okupirao, oni su tražili, pospešivali denuncijatore, potkazivače, ljubomoru ljudsku, sve te primitivne emocije, zavist. Potkaži ga i onda naravno svi ovi rajetinci su se potkazivali, denuncirali dok na kraju Nemci nisu rekli stanite, nemamo dovoljno više mesta, jel? I taj naš srpski narod, odnosno i svi građani koji s nama žive su tada pokazali taj bedni rajetinski sklop i sve do trenutka dok nisu streljana deca u Kragujevcu, odnosno u Šumaricama, tad je nastao muk. Onda kao da su se ti rajetinci pretvorili uskoke i hajduke. Znači, to su ta dva etnopsihijatrijska sklopa u našem narodu. Ja sam sad prešla na tu temu, ali odgovaram samo na pitanje. Jer koji su opisali i Dvorniković, i Filipović, i Čajkanović, i Cvić, rajetinski i ovaj borilački sklop, jel? Kako se kaže, violentan, mada on je u stvari borilački. I onda ti rajetinci su grozni, na njima zapravo radi svaki režim, od otomanskih osvajača preko nacista do, ne znam, kogod nas danas okupira. Ali kad se desi neki prelom užasan, egzistencijalni, onda iz te rajetinske paradigme naš narod prelazi u onu uskočko-hajdučku, i onda ide u otpor. I to je onda ono najbolje što se nama dešava. I taj moment se recimo desio 7. 8. jula, ne znam sad koja je to više bila godina, 20. ili 21. kad su ovi hteli po peti put da zatvaraju narod, kad više se niko ništa nije plašio. Vidite, tad su svi bili moralni, tad su svi bili hrabri. Jer je došlo do crvenog limesa. Da. I niko se nije bojao, svi su izašli na ulicu, to je bilo ono, ako moram da umrem, umreću sad na ulici. To se nešto kasnije desilo na zapadu, ili tako? Da. Ono, i onda kasnije jednostavno, na zapadu, kod kasnije, nas je bio prvi. Da, što je za svaku pohvalu, naravno, i neverovatno je zaista kako je srpski narod reagovao relativno brzo. Kad je došlo do te granice egzistencijalne. Kad je došlo do te granice, tačno, i egzistencijalne, a i na neki način, jednostavno čovjek više ne može da dura neke stvari i onda kaže, sad je bilo dosta. Mada jedan moj prijatelj, advokat, francuski, on je italijanskog porekla, zove se Carlo Alberto Brusa, je bio genijalan čovjek, on je u to vrijeme, valjda i taj temperament njegov kao i naš, on je rekao, ne to metaforički rekao, on je rekao, ja hoću da umrem u slobodi, a ne da me lečite u diktaturi. Pustite me da se zarazim i da umrem.
Mislim, naravno, karikirao jer niko nije se na ulici zarazio, ali u ono vreme najgore, on je to izgovorio. To je ta čuvena rečenica, pustite me da umrem u slobodi, a ne da me lečite u tiraniji, ne želim da živim u vašoj tiraniji. E onda, valjda je tako instinktivno i taj naš svet tada mislio i tad smo svi izašli. Meni se čak čini da je bilo presudno ono kad su krenuli oni kamionđije u Kanadi, kad su otišli u Otavu i da. Onda su se javili u Americi isti takvi pokreti. I u zapadnoj Evropi i tako dalje. I žuti prsluci u Parizu. Tačno, i onda se nekako učinilo, sad je, kaže, ono, vidiš, sad više ne možemo da ih zezamo, nego sad se, aj sad nešto drugo da smislimo, pa je odmah krenuo rat. Odmah je krenuo rat u Ukrajini, kao puj pike ne važi. Da, da, da. I niko nije odgovarao, niko se, da vam kažem, apropo toga, da li, u Francuskoj ima mnogo suđenja već. Ima, je li tako? Ima, samo su ona pojedinačna. Ima više od 500 ljudi koji dobijaju odštete za maltretiranje, ne samo za te side effects, samo te efekte, posljedice da fizičke, nego baš za psihičko maltretiranje. O tome sam ja u knjizi pisala, o tim operacijama crne psihijatrije, jer u stvari to je program traumatizma koji je nad ljudima. Ja bih onda iskoristio, kad smo krenuli već na tu temu, ja bih iskoristio ovaj, da pokažem gledaocima i da kažem slušalcima Nikola Radin podcasta, profesorka dr. Kamila Alečković napisala je knjigu koja se zove Crna psihijatrija i crne dijagnoze. Gde može profesorka da se kupi vaša ona knjiga i da se nađe? Ona za sada može, sam praštajte, ćirično izdanje je nestalo, pa mi je, zato sam donila latinično, a mada smo u stvari oba su pisma naša, jel? I bila i ranije, nego mi se sad tu, da ne misle ljudi da sam samo na latinici pisala. Za sada može na ovom sajtu Mila, to je zvaničan sajt, gde grupa, sad ću ga ponoviti, gde grupa knjige protiv sistema i jedna doktorka odgovara ljudima i oni se bave distribucijom. KPS International, to je knjige protiv sistema, na adresi Anmila 2512, znači Anmila 2512, to je sve povezano, pa onda ide Monkey ili Et, kako izgovarate, yahoo.fr kao Francuska, fr nijekom. Eto, za sad može samo na to, onda će biti na nekim sajtovima. Ja nisam htjela da dam određenim ni kućama, a ni određenim izdavačima namerno, zato što u posljednjem delu knjige ima dijagnoza jednog čovjeka koji je na vrhu države, koja je bila moja zapravo obaveza, i da bi poštedila te jadne ljude straha, upravo kad smo počeli sa temom hrabrosti i straha, znam da bi oni kad bi to pročitali rekli štampat ćemo, ali izbacite ovaj deo. E pa baš zato što nisam htjela da izbacim taj deo, zato je knjiga trenutno možda se naruči samo na preko ove adrese. Jasno. A kasnije, bože moj, ali ovo je bila moja obaveza. Kako biste predstavili vašu knjigu budućim čitaocima iste? U prvom delu knjige su opisane psiop operacije, kako se to sad kaže, u stvari to su te black psychiatry operations, to su te operacije koje se rade od kako je sveta i veka, ali one nisu postojale zvanično, kao Amerikanci imaju taj izraz black psychiatry, a Francuzi la psychiatrie noire uopšte odbijaju, nema tog izraza, jer kod njih to nikad nije postojalo. Ostale su zloupotrebe pojedinaca, ali Francuska je zemlja psihijatrije od 18. veka, nema mogućnosti da neko ne bude odmah kažen kao zloupotreba. Znači, tamo to nije postojala kao praksa. U Americi je postojala kao praksa i oni to ni ne kriju, jer su oni to radili i dan danas rade po zatvorima, jel? A mind control program niko ne krije, kad je to najviše i rađeno. Međutim, ja sam u knjizi pošla od istorije i to od Sun Tzu-a, od teorije ratovanja, 36 strategija, The Art of War, znači umetnost ratovanja. I tu sam izvukla već šta su bile metode manipulacije, obične metode manipulacije, pa smo onda išli preko Ignacija de Loyole, skraćeno sam dala, ali morala sam taj neki prikaz, znači inkvizicije, velikog psihologa, Loyola je bio odličan psiholog, za neke stvari užasan, za neke dobar, ali jako je dobro poznao ljudsku dušu i posebno prema deci je bio. On je imao poseban program pedagoški, inkvizicijski za decu. Ne da lomi ličnost, nego da ih formira kako su oni hteli. I tu su bile već te metode manipulacije, to baš to, dosta toga. Onda ide, naravno, nacistički program i ono sve što su radili nacistički lekari, ne samo Mengele, nego razni drugi.
koji su nisu radili samo fizičke eksperimente, nego i ove psihološke, da. Posle toga ide čuveni program Mind Control u Americi, koji je i bio inspirisan Drugim svjetskim ratom. Onda sovjetska psihijatrija, isto tako crna, Snježnjevski, Lunc, Marozov, koji su bili crni psihijatri, zloupotrebljavali mentalne bolesti. Pa sve do danas, sve do ove čuvene operacije iz koje smo izašli, gde je medicina bila samo zloupotrebljena, u stvari upotrebljena, a koja u stvari nije bila medicinska, nego jedna više vojno... Znate, kad vi proglasite da je C-19 military top secret, a Francuzi kažu le secret défense, i kažu vam 80 godina ne smemo da otvaramo šta je bilo u C-19 operaciji, onda se pitate zašto ne otvarate 80 godina, je to medicina? Znači, nije medicina. Znači, medicina je samo zloupotrebljena. Znači, ja sam prošla kroz istoriju. E sad, tu je napravila sam razliku između običnih manipulacija i crne psihijatrije. Jer obične manipulacije su obična uslovljavanja pavlovljevskog tipa. Imate ovoga čuvenog neurofiziologa ruskog Ivana Pavlova, koji je genijalan čovjek bio, taj uslovni refleks je otkrio na psu. Mi svi imamo to. Imamo svi u nižim zonama. I to su... uslovljavanja tog tipa, samo višeg, ne fiziološkog, nego emotivnog uslovljavanja, instrumentalnog učenja i tako dalje, to svi mi živimo svaki dan kad gledamo političke kampanje, reklame, bilo šta, jel, medija, to sve vrvi od uslovljavanja. Ali to je obična manipulacija. Za mene je to najobičnija manipulacija. I one metode koje Noam Chomsky uvek pominje, metode, to su metode silovanja masa, što bi rekao što bi rekli autori, i ruski i francuski su o tome pisali, ali to su za mene najobičnije manipulacije. A crna psihijatrija je nešto sasvim drugo. Ona je mnogo teža, jer ona se sastoji u zloupotrebi ozbiljnih zakona psihopatologije. Nauka je psihopatologija, psihijatrija je samo upotreba, često zloupotreba. I onda ti ozbiljni zakoni su neurološki, biološki i tako dalje, i oni su zloupotrebljeni u dva pravca, u fiziološkom. Jasno. I u psihološkom. U fiziološkom smislu to su testiranja na ljudima. Jasno. Koja su rađena masovno u Americi sa LSD-om, sa elektrošokovima ili sa drogama, jer tad nije bilo neuroleptika. A psihološka su programi traumatizma, krvavih obreda, to je bio Monarh program. Artičoke je radio više na fiziologiji. Onda sve ono što je, naravno, telo i duša su povezane, energija jednorodna u suštini, i to je sve povezano. Vi kad čoveka maltretira fizički, vi ga i psihički i obrnuto, ali su to bile različite metode. I to su zapravo zloupotrebe koje humane uredbe osuđuju. Član 5 deklaracije o pravima čoveka i građanina, naravno Hipokratova zakletva se po definiciji, kodeks Nirnberga, sve te institucije crnu psihijatriju osuđuju kao kriminal. Nažalost, ona je činjena i ja bih rekla nije nikad prestala da se čini, i dan danas to čine po zatvorima. Evo, ako Snowden, recimo, ne Snowden, izvinite, nego Assange bude dobio 175 godina u nemačkom što smo pričali o nacistima, u američkom zatvoru. Da, lapsus je dobar, jer smo pričali o nacistima. Ako dobije, pitanje je kakve će biti uslovi, da će biti Guantanamo uslovi ili ne. S druge strane, ovaj nesrećnik što je u Rusiji preminuo tamo gde je -60 bilo, što je isto užasno, kao što je preminuo tromba, ja u to verujem da je preminuo od tromboze, jer je dosta tih seruma i dobio i tako, a i bio je bolesno srce imao. Ali svejedno, da živite u takvim groznim, pre sve zašto je potreban zatvor gore, jel, na Severnom polu. Jasno, to je već, znate, to je već onaj gulag i priče. Da. Koliko god volimo Rusiju, to moramo reći. Gulag i priče sa kolime i tako dalje, odmah vas to seća. Znači, vi ni danas nemate, danas je zloupotreba strašna. E sad, znači, te najgore metode su, recimo, u Evropi je to sve zabranjeno, zabranjeni su elektrošokovi, sve to zabranjeno. I mučenja ljudi su zabranjeni, i psihološka mučenja ljudi su zabranjeni. Ali sve se to radi, u stvari. Da. Sad u Evropi najmanje, moram da kažem, najmanje. Jasne, recimo, da. U Francuskoj, verujte, ne hvalim tu zemlju, ne, ja sam jako se borim protiv loših stvari i tamo, ali
Zaista tamo neke stvari se ne rade. A onda i ako se desi, vi ste odmah dobijate na sudu, jer sudije nisu potkupljene, bar to oštete i to odmah ide. Ali vidite, ta zloupotreba crnopsihijatrijska nije moguća bez naših kolega. Jasno. Koji, ja uvijek kažem, glupim političarima objasne neke stvari. Na sreću, ti glupi političari obično to ne urade profesionalno, jer ostanu šarlatani, pa mi to onda prepoznamo što oni. Ali da nije bilo jednog Donalda Heba ili Donalda Camerona ili Carlsberga ili čak Solomonaša, da nije bilo tih ljudi u Americi, nikada političari, ni Pentagon, ni bilo koji tamo agency ne bi znali kako da to rade na ljudima. Znači, oni psihijatri koji odluče da raznim političkim institucijama govore o zakonima našim, o tome kad se čovjek boji, šta je flooding metoda, kako ga preplavljujete, kad mu lomite ličnost, imate tu tehnologiju, personality breakdown techniques, to su tehnike lomljenja ličnosti, kad on zaboravlja, kada emocije ga preplavljuju, kada upada u schizofreno stanje, kada upadne u paranoidno, što svi zatvori sveta pokušavaju da rade, ali rade, hvala Bogu, šarlatanski, ne bi te razne službe znale da to neki psihijatar njima ne objašnjava, jer iz samog udžbenika oni to ne mogu da znaju. A Amerika je, mislim, nemaju kapacitet mentalni da shvate šta je zapravo to. A Amerika je imala jedan udžbenik koji se zvao Kubark, u kome je bilo opisano kako mučiti zatvorenike po zatvorima. Znači, to je bila jedna, kako da kažem, jedan program. Sad ne želim dalje da pričam o tim strašnim stvarima, ali ova knjiga je knjiga borbe i ja sam morala da je napišem. A naravno, na kraju ja pišem i o stvaralaštvu i zaokružila sam nečim. Sad ću reći nešto što će vas možda i zanimati. Znači, mene zanima sve što vi kažete. Hvala vam, dobro. Htjela sam to da kažem, da to sam morala da napišem jer to je katarza. Ja sam vidjela šta rade ljudima, vidjela sam kako sprovode taj strah, kako od ljudi prave, to je onaj zmijsko jaje, znate onaj film nacistički, u stvari o nacizmu, kako razbijaju porodice, kako ljudi prave paranojke, kako ljude teraju da postanu elektroni, atomi, da se ne druže, da se usame, kako ljude... A samoća je najgora, to znamo i po zatvorima, jel, po samicama. Kako ljude zatvaraju, ne samo fizički, nego ih mentalno zatvaraju, kako ih dovode jedne protiv drugih, kako stvaraju paranoju. I u toj nekoj emisiji gde sam morala da se prepirem, to što smo pomenuli malo čas, ja sam rekla tim nadri nekim lekarima, u jednoj drugoj, najgori virus nije taj iz ekosistema, nego virus paranoje. Da, da. I za 24 časa može cela nacija da bude luda. A šta ste vi radili narodu? Da. Šta ste vi radili? Pričali ste o grobljima, o sajmovima, o kesama, o sanducima. Da. Šta ste radili ljudima? Ste vi svesni šta ste uradili? Koliko je suicida bilo posle toga? Da. A ja znam koliko je bilo. I vi verovatno znate koliko ste novih pacijenata možda čak i dobili baš zbog toga. Jeste, i ne samo to, nego su mi se mnoge porodice javljale koje su nekoga izgubile, ne samo od fizičke smrti, nego baš ustrojstva neurološkog, i oni se meni javljali, valjda ne znam, su imali poverenje, i ja znam, ja mogu da napravim prosto statistiku, ja sam naravno te ljude da govorim, to, tih ljudi koji su, mladih ljudi koji su izvršili samoubistvo. A i dan danas mi se desi na ulici kad hodam da me zaustavi neko i kaže hvala vam, ja sam mislio da skočim s balkona, da li sam ja lud ili oni, dok nisam čuo šta govorite, onda sam shvatio da je to jedna operacija. Jer, kad vam to neko kaže tako na taj način, šta osjetite? Osjetite ponos, radost, kako emociju osjetite? To jeste kad za vam mene, se neko zahvali za to što ste činili u tom periodu? Da vam kažem, ja sam osoba koja, kad su takve situacije, reagujem emotivno. I sad ćete se začuditi, kad mene neko, na primjer, uvredi, ja dobijem 1000 puta jaču energiju. Ali kad mi nešto lepo kaže, može se desiti da se raspačem. Zato što je to toliko retko da eto to i kad me neko tako... Zato što ste ne samo jedna neverovatno obrazovana žena, nego zato što ste jedna žena koja ima veliko, veliko srce i to... Znate šta, ja ne bi mogla da radim ni sa kim. I to se osjeti, i zato što ste jedna žena koja je po meni taj tračak nade i optimizma ako pričamo o crnoj psihijatriji, i
Vaša životna priča me podsjeća na te neustrašive ljude kakvi su bili jedan Viktor Frankl, koji je nakon izlaska da. Iz psihijatar Bečki, čuveni, koji je nakon da. Izlaska iz koncentracionog logora, nakon svega što je prošao, smogao snage i u prvoj godini napisao njegovu čuvenu knjigu Zašto ste niste ubili i pokrenuo ceo jedan pokret logoterapije i traženja smisla. Kao što je bio jedan neverovatni Nelson Mandela koji je proveo 28 godina u najgorim mogućim zatvorima. Još možete misliti kako je bio tretiran jedan crnac u zatvoru 28 godina u Južnoj Afričkoj Republici. Jedina stvar koja mu je, kako on posle rekao, davala snagu je bila poema William Ernst Henleya Invictus, koju je stalno sebi ponavljao. Takvi ljudi zapravo su po meni tračak optimizma da je ljudski duh kod mnogih ipak nesalomiv i da moramo da verujemo da postoje takvi ljudi i da moramo da verujemo da postoje takvi ljudi i duboko u nama samima. Zar ne? Vi ste isto iz porodice naše struke, a i sami ste negde duhovno, a i pretpostavljam da mnogim ljudima i vi pomažete na, i lečite ih, evo sad smo o tome pričali, i zato imate razumevanja i zato i pominjete ta imena. I naravno to znate i meni je drago da pričam sa osobom koja pozna, ličošću koja zna te stvari. I znači, znaćete i o čemu govorim, ne moram da se mučim, ja nekim novinarima napišem pitanja, reko dajte, pitajte me ovo, nemojte me pitati gdje sam kupila cipele, nego ovo. Međutim, nekad je teško, oni su svi u nekom svom narcizmu, znate, onako plitkom narcizmu, šta ćete, mislim, i onda ode vam, a ne kažete suštinu, jer ne znaju šta da vas pitaju. A vi ste pravu stvar odmah rekli. Vidite, ti ljudi koji su neku stravu doživjeli, evo sad je bio jedna panteonizacija, tako se to zove, u Parizu, oni su posle ne znam koliko vremena jednog Jermenina, koji je bio u pokretu otpora Francuske, stavili u Panteon. I to je bila velika ceremonija. Čak i te vlasti koje ja ne volim u Francuskoj su se držale dosta dostojanstveno, jer je taj neki Jermenin koji je ceo život dao za pokret otpora Francuske ušao u Panteon. On je bio naravno i logoraš i držan po zatvorima i maltretiran i sve. Njegove posljednje reči pred streljanje su bile, streljali su ga Nemci, jel? To je drugi svjetski rat koji smo pominjali, ali evo to samo da se nastavi na Frankla i na uopšte zašto o tome govori. Posljednje kad su ga Nemci izveli na streljanje, on je izgovorio: ne mrzim nemački narod. Opraštam svim Nemcima, vi niste to, vi oni koji su ga streljali. Mislite, koja je to energija i snaga čovjeka koji pred streljanje to izgovara? Sad sam htjela da vam kažem, oni koji su preživjeli stravu, a o tome je i Bruno Bettelheim pisao, ja mislim da je on je izašao iz logora živ, ne znam se koliko godina je imao tamo. Jedan moj stariji kolega u Francuskoj, neuropsihijatar Boris Cirilnik, je razvijao stalno tu teoriju rezilijencije. Kako ljudi koji su doživjeli užasne trenutke, stravu, mučenje i tako dalje, kako postaju humani ljudi posle, a ne ponavljaju zločin, pa što znamo u patologiji da neki ponavljaju, identifikuju se sa agresorom i onda ponavljaju. Jel? To su te slabe ličnosti. Slaba ličnost, kada prođe stravu, identifikuje se sa agresorom, to je logorski sindrom Capua i čini dalje zlo. Sad dokle to ne znamo, možda dok je u strahu, a neko boga mi i kasnije. A jake ličnosti, kada prođu kroz stravu, zlo, užasna iskušenja, oni posle ostatak života koriste samo ili da se toga ne bi sećali, ili da bi radili protiv toga, ili da bi svima drugima pomagali. I onda imate onu čuvenu rečenicu: kako je moguće da posle Auschwitza pišete pesme. Jel, to je ona, nije sad u pitanju Auschwitz, nego mislimo na sve logore, na sva stratišta. Jasno, i mi smo na Balkanu imali, jel, zna se. Ali oni su obično odgovarali: pa mi moramo da pišemo pesme i da budemo mali, da se vraćamo ono što je najlepše bilo u detinjstvu, jer kad bismo živjeli sa onom mišlju šta smo proživjeli, mi više ne bismo mogli da živimo. Onda bismo pucali sebi u glavu. Jasne. I takvi ljudi često postaju ne humani, nego neko bi drugi ko ne zna šta su proživjeli rekao: oni su naivni. A uopšte nisu naivni. Njima je to odbrambeni mehanizam do kraja života, da vole decu, cveće, životinje. Samo da ne pričaju i da leče ljude, jel? Da pomažu ljudima. Samo da se ne sete one strave kroz koju su prošli. A to je velika energija koju oni s kojom rade da im ne bi ta strava došla i u san.
jer mi imamo i podsvesno i nesvesno. I ono što smo odgurnili može da nas ponovo podsjeća za sve ljude koji su muku pretrpeli da postanu jako humani, to treba ogromna energija, ogromna energija. E to ste vi sad pomenuli i takvih ljudi hvala Bogu ima. Znači dokaz je da neko ko je prošao kroz zlo ne mora da ga ponavlja, mada nažalost mnogi ljudi ponavljaju, ti slabi ljudi ponavljaju zlo i nastavljaju ga dalje, šire ga dalje. A ima onih koji se hrabro od toga otrgnu i onda u stvari posle čine samo dobro u mogućnosti, dok god su živi čine dobro ljudima. Znate šta sad nakon svega ovoga me jako zanima jedna stvar koja je onako više filozofska, a to je šta vi kao neko ko je na neki način filozof mislite o tome, da li postoji uređeni sistem u univerzumu, da li postoji kreator, arhitekta ovog svega što mi proživljavamo sa naših nekoliko vrlo slabašnih čula, mogu bih reći. Ja sam samo formalni deo da vam kažem, kad sam bila mlada, ja to tako kažem pre nove ere, ja sam studirala i filosofiju. Jer, znači, podlagala sam psihološke, medicinske predmete i filosofiju, jer tada sam mogla, kad ste mladi sve možete, to je bilo u Parizu. Ja sam shvatila da francuski lekari svi znaju filozofski koren, barem to je tada tako bilo. I onda, jer to je to, vi ne možete pričati o mentalnoj bolesti ako ne znate. I onda sam vidjela koliko su oni obrazovani, koliko drže do te širine, doduše to je tako i u Nemačkoj bilo i u Rusiji jedno vrijeme. Pa i kod nas čak možda nekada, jel? I tako da sam ja prošla i kroz to, jel? Sad ko ste rekli filozof, naravno vi ne možete ništa znati ako niste kroz te ideje prošli. Kako možete da znate što je mentalna bolest koja se menja kroz vekove, se menja definicija mentalne bolesti, znate? Michel Foucault o tome i piše. Jasne. On nije psihijatar, ali on je kroz našu materiju prošao. Pitali ste me, apropo te teme, da li postoji uređenost neka, ja ne znam sad da li ste mislili na to da li postoji nešto što reguliše da nema slučaja, da je to sve determinisano. Vidite, uređeno svakako postoji. Priroda je autoregulativna, onoliko koliko je mi poznajemo, naravno ne znamo druge univerzume i planete, što nemamo brzinu svetlosti, ali ovo što mi znamo u ovom našem mlečnom putu, u našom, da kažemo, okrilju, gde to znamo da ovdje ima života i bavimo se, ipak znamo neke stvari iz astrofizike, iz fizike, hemije, biologije, psihijatrije, sve to treba znati ako hoćete nešto da razmišljate. Svet je, priroda ima svoju regulaciju, još je filozof Spinoza davno govorio Bog je u prirodi, kroz jednu panteističku varijantu, teo da kaže da ništa nije slučajno, ali on nije, ljudi su ga pogrešno tada interpretirali, pa su smatrali da je to dokaz da nema slobode volje, a to nije tačno. Spinoza nikad nije rekao da nema slobode volje, on je samo rekao, smatrao, pisao da je naša sloboda volje u tome da shvatimo determinaciju prirode i da shvatimo da je sve uzrok i posljedica. I ja vam odgovaram malo šire na to pitanje. Ja sam recimo smatrala, pošto mi proučavamo i naravno i sinhronicitet, to je deo telepatije, jel, u našoj nauci, ja sam smatrala da pravi sinhronicitet postoji, a koji opisuje Carl Gustav Jung, jel tako? A to je podudarnost u prostoru i vremenu. Recimo, vi sanjate nešto i što se desilo na drugom kontinentu i kad se probudite saznate da se to tamo stvarno desilo. I sada, vi ne možete da kažete da je vaš san bio uzrok tog događaja. Ja sam obično davala primjer da je, recimo, pao avion negdje, a vi ste sanjali da je pao avion, jer je to najjednostavniji primjer. I probudite se i čujete na televiziji da je stvarno pao tamo avion. Pa sad pitate sebe, jel moj san uzrokovao pad aviona? Nije. Jel pad aviona uzrokovao moj san? Pa to je negdje tamo daleko, sigurno nije. Znači, onda smo mi mislili, to je akauzalnost. Dobro, nema kauzalne veze, nema uzročne veze, i onda smo mi govorili sinhronicitet je akauzalnost određenih pojava, kvantna fizika je to dokazala kod partikula koje se na isti način ponašaju daleko, ali ne, postoji uzročna veza između svega toga. Kad sam razgovarala sa kolegama, matematičarima i tako dalje, oni su meni rekli,
verovatno jeste spinozizam u pravu, bar u tom momentu, mada to ima i kod Leibnisa, da je sve u stvari uzrok i veza. Samo ja ne vidim taj koordinatni sistem. A to je uzrok, posljedica, pa do tog aviona pada i do mog sna. Znači, nije ni to akauzalno i nije ni to slučajno. I kada razmišljate na taj logičko, matematičko, filosofski način, a očigledno je Spinoza imao dara baš za to i kasnije mnogi drugi filosofi, zapravo u prirodi ništa nije slučajno. Svaki vaš čin, svaki vaš gest ima posljedicu, posljedicu, uzrok, posljedicu, posljedicu i to dalje ide i na kraju će opet doći do vas. Sad kad je taj kraj, to je druga priča. Neki ljudi ne dožive taj kraj, pošto im je kratak život. Pa onda misle da nije kazna stigla do njih, na primjer, pošto smo počeli sa moralom. Međutim, u suštini to uvijek mora doći do njih. Ili će doći do potomaka, svejedno. Što bi rekli Jevreji u teoriji Dibuka, neki će poslije dalje morati da strada, jel? A mi u hrišćanstvu to ne osuđujemo grehove predaka, ali u suštini svako nosi svoj krst i dalje od dece i tako dalje. A vidite, iz te koncepcije bi se dalo zaključiti da ništa, zapravo zaista ništa nije slučajno i da je sve u jednom uzročno-posljedičnom nizu, jer priroda, univerzum pre svega, tako reaguje. Onda imate također, to je jedan aspekt tog sređenog univerzuma i sistema koji ste vi pomenuli. Drugi aspekt je pitagorejski aspekt. Ja sam recimo pitagorejac, ja jako poštujem pitagorejstvo. Naravno, to ne znači, pitagorejstvo nije igra ciframa kad kaže neko iz menze. Ako ništa drugo, Pitagore je zemljak mog omiljenog grčkog filozofa Epikura. Oni su jedan i drugi sa Samosa. Jeste, da. Da. Ja se sad u šali kažem, malo da karikiram, kad neki, to su me deca naučila, da ovi koji pričaju o mensi, da su stvari oni iz menze. I kad kaže IQ mi je 200, on je rekao nešto 200 dinara tamo platio, pa je pobrkao. To sam malo ušali. Prekinuo sam vas kad ste krenuli da pričate opet pa, o Pitagori, što me jako zanima. Ta igra cifara, lažni, gluposti, besmisleni, koliko je kome IQ, a to rade stručnjaci i to rade na jedan šarlatanski način i pričaju tome onako kako ne sme da se priča. To naravno nema, kažemo, odbacujem to kao igru statistike koja vam lažira sve ako hoće. Jel? Ali pitagorijski stav, dubinski, ontološki, to je stav da jeste brojka utkana u ontologiju sveta i to je tako, sve je brojka. Okretanje planeta, ciklusi, rađanje, parenje, vaš život, dan, noć, nema ničega što nije brojka. I kad tako gledate, a to je ta suština kosmosa, i muzika je brojka, i sve, znate, mislim, ono, od kontrapunkta do... I kad tako gledate, onda opet vidite drugu dimenziju da je svet sistem. Ne samo po tom da nema slučaja, pa to je jedno s drugim i povezano logički, nego da je i ovo, da je sama cifra kao cifra, ali ne cifra banalna, nego ta ontološka cifra jeste utkana u ceo univerzum. To je drugi element koji pokazuje da je univerzum sistem, on jeste sistem, on je apsolutno autoregulativan. E sada pitanje da li to neko reguliše u smislu onog što smo mi smatrali, to je ta koncepcija Boga koju ljudi često ne razumeju, jer se pitaju pa ko je to sad oko u trouglu ili čovjek sa bradom koji sve to gleda, jel, od gore, ali besmisleno je pričati o obliku božanske sile, jer to su bile priče mitološkog tipa, da li izgleda ovako ili onako. Međutim, kad vi recimo uzmete jedan drugi rečnik koji je modern, današnji, pa kažete postoji kosmički kompjuter, postoji kosmički računar koji sve zapravo mora da obradi, onda vi pričate na drugi način o toj sili koja je neumitna i koja je autoregulativna. E sada, sa tim je povezana i sloboda volje, jer mi obično smatramo da slobode, ako je sve regulisano, ako je sve determinisano, kako su mislili, pa dobro, ideo Epikureja i Stoika, eto zato i Spinoza, posle možda i Leibniz u nekom smislu, onda kažemo i razni drugi filosofi, onda mi kažemo pa nema onda slobode volje, zašto da se borimo, mi smo ništa, jel da, mi stvarno nismo ništa kad gledamo univerzum, ali sloboda volje postoji, bez obzira što sve jeste determinisano.
i datum kad se vi rađate je determinisan i datum kad ćete otići s ovog sveta, sve je to sigurno determinisano. U našoj tradiciji čak postoji ono da 20, ne, koliko dana pre vašeg rođenja vaša duša dobija dozvolu da dođe na ovaj svet. Recimo ja ako sam rođena 25. decembra, ja sam 4. decembra, moja duša je dobila dozvolu da se pojavi. To mi svi imamo, izračunate samo. Jel? To je naše verovanje. Vidite, sve je determinisano i kad ćete se roditi i kad ćete otići. Ali to ne znači da vi nemate slobodu volje. Iako jeste u univerzumu i u prirodi, sve povezano uzročnim posljedicama i sistemom. Sloboda volje važi u ovom malom telu u kome smo mi i u ovom malom zemaljskom životu. A u nekim višim sferama jeste sve determinisano. E sada, u ovoj sferi u kojoj smo mi moramo da postupamo kao da imamo slobodu volje. To što će to negde biti isto determinisano, to je druga priča. Ali mi moramo se ponašamo kao da smo slobodni. I uopšte ne treba se pasivizovati ako kažete da je sve determinisano. Naprotiv, naš mali život je slobodan. On je sam negde determinisan jer mi nismo ništa. Ali u tom malom životu, u toj maloj ontologiji treba da se ponašamo kao da smo slobodni. I to neće remetiti Božju volju, kako se to kaže. To je, znate, to je kao kad počnu one rasprave da li ste za kreacionizam ili za darvinizam. Jasne. Meni to je uvijek besmisleno, jer ja sam, pa što se svađate, rekao, pa ako ovaj, Boga ima, pa on je i tu evoluciju napravio. Mislim, pitanje je kako interpretirate. Znači, uopšte nema sukoba između naše male slobode volje na ovom svetu i univerzuma koji je determinisan. Jer je u tu determinaciju univerzuma i naša mala slobodica volje uračunata. I treba da se ponašamo da smo slobodni. E sad, to ljudi koji imaju taj duboki odnos i koji rade sa svojim nesvesnim, oni to saznaju, znate, oni neke stvari saznaju i kao što mi znamo, recimo, da je vreme konvencija naša, zna se da vreme nigde ne teče, ali mi tvrdimo da teče, smo se sad tako dogovorili da vreme teče, a ono zapravo nigde ne teče. Pa tako je i ovo, znate, mnogi su stvari sređene u našem životu i treba da se ponašamo kao slobodni i hrabri ljudi. Ali u nekoj višoj sferi ja verujem da je sve, apsolutno sve, odnos uzroka, posljedice, autoregulacije sistema i da neka viša sila sve to reguliše. Da li je ta viša sila monoteistički bog ili je to sama priroda koja se vraća uvek u homeostatičko stanje, to je sad pitanje, ali svakako da postoji. I svi ljudi koji se vrate u frekvenciju prirode, oni se leče. Čim izađete iz frekvencije prirode, vi ste bolesni. Kad se vratite u tu frekvenciju, znači da je tamo sve regulisano. Sve je regulisano. Ako ispadnete iz tih talasa, ajde da se tako sad izrazimo, u stvari oko nas je sve frekvencija, sve je frekvencija i naše misli i sve, ali ako ispadnete iz toga, onda idete u bolest, a kad se vraćate na neki način u taj regulum, onda u stvari vi se vraćate u poredak. Postoji poredak. Naravno, ne bih, time završavam odgovor, ne bih o tome, znate kako, ko doživljava Boga, meni je to potpuno sve jedno. Ja samo želim da svi ljudi imaju transcendenciju i da svi ljudi imaju duhovnost. Da li će se moliti ovom ili onom Bogu, da li će ga gledati kao oko u troglu, kao čovjeka sa bradom ili kao kosmički računar ili kao neki fatum drugog tipa, to uopšte više meni nije bitno. Meni je bitno samo da čovjek shvati da postoji neka sila iznad njega. Time ste dali na neki način onda i odgovor na ovo pitanje. Ja sam na prvoj stranici ove moje nove knjige koje se zove Priča od peska, inače to je 18 kratkih priča. Na prvoj stranici sam napisao, ova knjiga posvećena je svim ljudima koji veruju da nisu samo gomila atoma upakovana u vreću od kože, nego ipak malo više od toga. I to je na neki način moj vid da se nadam da će ova knjiga doprati do ljudi koji veruju zapravo u duh, koji veruju da smo mi svi duhovna bića, da ne zamenimo to sa dušom koja se zapravo poistovećuje sa umom, nego baš duh kao
kao možda jedna na neki način i besmrtna konstanta. A meni će biti ogromno zadovoljstvo da vam poklonim evo, moje dve knjige, moj posljednji roman i ovu knjigu, i bit će mi velika čast da neko kao vi posjeduje moje knjige negde u svojoj biblioteci. Vojne, ako imaš jednu hemijsku, samo da mi, da mi, da mi dodaš. Zahvaljujem. Ja ću svakako pročitati i da, mogu da vam obećam da neću čitati samo u kolima i u avionu, nego i u svojoj sobi. Biće to velika čast za mene. Prva pripovetka se zove Čovjek koji je spasao duhove, i zapravo jedan moj dobar prijatelj, doktor Baračkovi, znači novosadski psihijatar, je rekao kad je pročitao tu priču da je nevjerovatno, kaže, Johnny, opisao si, kaže, buđenje šizofrenije na jedan nevjerovatan način, tako da će vam možda to biti zanimljivo i iz tog vašeg profesionalnog aspekta. U svakom slučaju učinit ćete mi ogromnu čast. Ja sam inače prvu vašu emisiju koju sam video, bila je emisija gde ste gostovali sa jednim beogradskim profesorom i tema je bila Zen budizam, ako se ne varam, i psihijatrija, je li tako? Zapad i istok, da. Zapad i istok i tako dalje. Što je za mene jedna izuzetno interesantna tema i bila je velika tema i u radu mog pokojnog oca, doktora Ljubomira Radina, koji je isto bio vaš kolega, neuropsihijatar. I od uvek mene jako privlači zapravo istočnjačka misao i istočnjačka filozofija i istočnjačke religije na neki način. I onda samim tim veliki ljudi 20. veka, kakvi su bili, ajde da krenemo od psihijatra, na primjer Jung, pa imamo sociologa Ericha Fromma, pa imamo filozofa Alana Wattsa, i zapravo jako je zanimljivo da su svi oni na neki način bili jako povezani i bili veoma dobro upoznati sa istočnjačkom filozofijom, religijom i kulturom. I onda gledam vašu emisiju gde ste vi sa jednim apsolutnim profesionalcem u toj temi. Da, on je odličan sinolog, da. Jeste, i fascinirali ste me. Ja sam onako, gledao sam tu emisiju u ležećem položaju, onako svako malo sam teo da ustanem pa da aplaudiram na neke stvari koje ste vi rekli. Ajde, vratit ćemo se i na vašeg Pitagoru i na mog Epikura. I ako razmišljamo o grčkoj filozofiji, ajde, Talesu iz Mileta, 500 godina pre nove ere i tako dalje, mi dolazimo do zaključka da je to sve krenulo ne u Atini, nego zapravo na ostrvima koja su bila najbliže istoku i Perziji, gde je postojala tada i trgovina sa dalekim istokom i samim tim i razmena ideja. U kojoj meri je ta naša zapadna filozofija, je tako, koju je fenomenalno u svojoj knjizi opisao Bertrand Russell i onako ju je lepo posložio, je tako, u istoriji zapadne filozofije. U kojoj meri je ona autohtona, u kojoj meri je zapravo ona prouzrokovana na nekim načinom mišlju koja je došla sa istoka? Nešto ste sigurno jako bitno, jer počinju gromovi. Znači, ovdje imate potvrdu da je jako važan neki čvor, ste dotakli u pitanju, šalim se. Jeste, to je grom i on je uvijek dobar, barem u našoj tradiciji. Da, a pogledajte šta je, ovo mi je nova tetovaža koju sam napravio pred dve nedelje, to je Thunderbird, to je znači kod istočno, kod severnoameričkih indijanaca, ta moćna, najmoćnija ptica koja je zapravo ima i svoju dobru i lošu stranu. To je za jednog mog prijatelja koji je bio Crow indijanac iz Severne Dakote, koji je preminuo pre dve godine, to je sećanje na njega. A znate što je još interesantno? Što se onda ovaj dečko koji je to radio, on je napravio ove dve strele koje su se meni jako dopale, a vi često pričate, nekoliko puta ste rekli reč vertikala, i tako da ja ove dve strele doživljavam kao horizontalu i vertikalu. E sad ćete vjerojatno, kad vidite tetoviranog čovjeka ispred, da li je u stvari to što sam se istetovirao na nekoliko mjesta, jer to mene vodi malo ka nekoj dijagnozi? Ne. Ne, je li tako? To je prije to bilo kao... Sigurno da je malo neke autoagresivnosti, ali ne, zato što kod vas je smisao. Znate, kad neko išara celo telo besmislenim stvarima, ali ovo je nešto sasvim drugo. Vi ovdje nosite na sebi poruke, to je sasvim nešto drugo. Ovo sam htjela da vam kažem... Grmelo je kad smo spomenuli uticaj istoka na zapadnu filozofiju. Da, vidite, poznavali su svi jači filozofi i mislioci, posebno, znate, psihijatri. Rekla sam da je ona samo primjena nauke, psihopatologije, jel?
i često, nažalost, zloupotreba. Svi koji su se bavili filosofskim temama, a ljudska duša je po definiciji jedna od najmisterioznijih tema, svi su poznavali. Uzmite Jaspersa. Jaspers, otac psihopatologije, je izvanredno poznavao isto tako drevni istok. Uzmite francuskog psihoanalitiča, ajde da prvo idemo hronološki, uzmite Michela Foucaulta, koga smo pominjali, koji piše o pojmu ludila na zapadu, ali ne može da ga koncepciji ludila, kako se ona menjala, ne može da je shvati do kraja ako ne uporedi sa nekim znanjima drevnog istoka. Uzmite francuskog psihoanalitičara Lacana, koji je savršeno tvorca teorije da nesvesno izlazi kroz jezik, koji je savršeno poznavao i taoizam i konfucionizam i budizam. Moja malenkost predaje drevnu teoriju, drevnu istočnjačku teoriju ličnosti, to su vekovi i vekovi pre nove ere, ona se zvala Abhidhamma, koja je strašno mnogo stvari znala. Recimo u toj drevnoj teoriji ličnosti drevne Indije, vi ste imali već kategorizaciju snova, od onih najjednostavnijih do najdubljih i do proročkih snova, jel, što bismo mi rekli danas prekognicijskih. Oni su to već imali kategorizaciju. Pa su imali činioce ličnosti. Mi sad, ne znam, sa nekom faktorskom analizom možemo ovo, ono, su sve to imali. Pa su imali zdrave i nezdrave činioce u ličnosti, kusule i jakusule. Pa je pojam nesvesnog bio, to su anisaje. Ono što treba osvestiti, znači ne možemo mi sad da počnemo sa Freudom nesvesno. Mada Freud je svakako originalan na svoj način, ali vidite gde je nesvesno, to je znate koliko vekova pre nove ere, već u toj teoriji se govori o tome da je zdrav čovek koji osvesti te momente nesvesne u svojoj ličnosti. Pa onda imate tipove ličnosti. Znači, strašno mnogo, koje su oni dali, strašno mnogo je znala ta teorija, drevna teorija istoka. Sama filosofija budizma, konfučianizam, teoizam su za nas dragoceni. Jedan ruski autor, u stvari dva su, princ Trubetskoj, Sergej i Nikolaj, mislim da su bili, su govorili da je samo pravoslavlje, recimo, kao misao, ne samo kao vera, nego kao misao, je moralo da se osloni na daleki istok da bi opstalo, pokriveno raznim ideologijama i verama okupatora, istorijskih naravno, i da je moralo da se osloni baš na te ideje dalekog istoka, koje su nama bliske. Jer Buda pre Hristosa kaže, ko želi da bude, Hristos kaže kome voli nek me sledi, a Buda kaže ko želi da bude prosvetljen neka pođe za mnom. Znači to su ipak preteče. Onda kad pogledate šta je recimo jedan zoroastrizam, jedna fantastična filosofija, to je Persija drevna, koji utiče na sve, i na judaizam, i na hrišćanstvo, i na islam, jednako. Pa ceo taj put, kako možete vi, zato se ja uvek borim protiv toga zapad i istok, dobro, zapad i istok, to je jedna banalna topološka kategorija, pa smo sad, kad govorimo o tim geopolitičkim temama, onda je to moderno, mada i tu to ništa zapravo ne znači, osim, to je kao levo-desno, znate, ja se uvijek šalim kad studentima pričam, pa kažem, to ne može da se definiše uopšte šta je levo, šta je desno, nego samo gde se okrenete, znači u odnosu na vaše telo. Mi imamo onu srpsku poslovicu, kako god se okreneš, nešto ti je pozadi, ali šta je levo, šta je desno, to zavisi gde ste se okrenuli, ništa drugo. Bez obzira što mi pravimo mape, karte, tako mi pravimo da bismo se orijentisali, ali u suštini, da li je to moguće da definisati van telesne percepcije? Pa nije. Kad je reč o filosofiji istoka i zapada, da ste prvi preteče hrišćanstva, dobro, to je antička Grčka, ali najdirektnija preteča, ali kad gledate ove razne dobre mislioce crkvene koji su bili dobri psiholozi, to je bio jedan vladika Nemesije, recimo, u 4. veku, to je bio neki Isak Sirin u 6. veku, koji, to je bio, na primjer, Lestvični, ovaj je na 6. na 7. a Lestvičnik 6. veka. Oni su fantastične uvide davali, recimo Lestvičnik daje prvu dijagnozu agresije i depresije. On to zove potištenost i besnilo, a to su te dijagnoze. Isak Sirin govori o nagonima,
On je to zvao zveri u nama, a to su nagoni, ta nagonska zona, to ono, id, kako će reći kasnije psihoanaliza. Kad pogledate vi te autore, su oni zapad ili istok? Nijedno ni drugo. Da. Oni su zapravo, to bismo jedno bili. Mi sada u dubinskoj psihologiji smo jedno. Znate, jer ove podele su bile sve političke, od 800. pa onda 1054. su političke podele. Ali, kad idete u dubinsku psihu i u dubinsku analizu, i zato sam ja u toj emisiji to i rekla, mi u sebi nosimo istok i zapad, odnosno nešto što je apsolutno univerzalno i što nema nikakve veze sa podelom na neke geografije ili topologije. A kad samo pogledate te stare, ono što je Jung opisivao, te prasene, kako je on zvao, ili recimo mandale razne, ili taj uroboros, to je ovaj život, ovaj zmija koja sebi grize rep, jel? Znak koji postoji u svim narodima, od Kelta, Jevreja, Midgardoma, severni narodi, ovde je Samanta kod Indusa, ovde je Leviatan, ovde mi imamo kao Kelti su ovde sedeli u 4. veku pre nove ere gde mi sedimo, znači to je to. I šta znači taj znak? Život i smrt i smrt i života. A to je naše univerzalno, pazite kako je to vreme, to nema veze sa istokom i zapadom. I zašto nemački hemičar Kekule kad traži ovaj strukturu benzolovog prstena pa ne može da je nađe? Zašto on sanja male zmije koje igraju valcer, male zmijice igraju i na kraju sna se povezuju jednu veliku koja sebi grize rep i to je uroboros. Jasno, da. I probudi se i kaže benzol je prstenasta struktura i onda počne da računa i vidi da jeste. Onda obično pomislimo zašto je on odmah na osnovu tog sna to znao. Pa zato što je to arhetipska poruka, u snovima to i bude. Jer uroboros je zapravo taj znak stari koji svi mi nosimo u sebi, svi narodi to imali, je znak život je iz smrti, smrti života, to je kruženje, smrti život su kruženje. A on traži benzol koji je i lek i otrov, znači i smrti život. I zato mu ta slika daje odgovor. Ali čim on sanja prasliku, o kakvom zapadu možemo da pričamo? Svaki dubinski stvaralac kada stvara, posebno kad stvara neko genijalno delo, patent, nešto, prvo to uvijek ide kroz san, odnosno skoro uvijek ide kroz san, dobija arhetipsko jedinstvo gde više nema razlike da li je to zapad istok. Znači tu imamo ono što je bilo pra zajedničko svima nama. Da, tu mi pada na pamet Gurdžijev. Gde, na primjer, Gurdžijeva svrstati? Da li na istok ili u zajedničku? Nemoguće. Jel tako? Nemoguće. Oni baš, oni možda i najtipičniji. Svi jači. Da, svi primjer, su jači da. Zato što su morali da poznaju, znate, da li vi kad pričate o crnim silama, o đavolu, o džadžalu, da li vi govorite rečnik jednog, rečnog drugog, vi morate sve to da znate. Šta je to, šta je bila koncepcija kod drevnih naroda, a to onda kakav zapad, kakve priče. Drugo, kad recimo ako analizirate bajke za decu, mada ja mislim kao i Bruno Bettelheim da bajke uopšte nisu za decu, nego da su one za odrasle ljude. One su priča o odrastanju, ali bajke su za sve ljude, bili deca ili odrasli. Kad gledate od severa nordijskog do juga, recimo neke Sicilije, zapada, istoka, sve su bajke jednake i arhetip borbe dobra i zla. Sve. Apsolutno, da. On je to, francuski autor Perrault ih je u 17. veku klasifikovao, pa vi vidite svuda istu ovaj, kako da kažem, istu borbu, na isti način. Kao što bol postoji, patnja postoji, mentalna bolest postoji, psihoza postoji, to je taj univerzalni oblik koji možda se ispoljava različito u različitim svetovima, ali on je univerzalan. Tako je i ovo neko sećanje naše jedinstveno. I mi smo uvek proučavali šta se dešava kad čovek upadne u akutnu psihozu, kako on gleda, šta. E onda se povezuje sa nekim najstarijim znacima i tu smo videli, tu zaista ne možemo da odvojimo ništa što je drevni istok i ništa što je zapad, jer je to jedinstvo, ali zaista jedinstvo. Jasno. Spomenuli ste patnju sad. I ja se sad u nečemu, na čemu sam počeo nedavno da radim u jednoj novoj knjizi, bavim se između ostalog i temom u kojoj meri je budistička misao terapeutska na neki način. Zapravo, ako posmatramo budizam i učenje Siddharte Gotame Bude, on
zapravo budizam ima, znači, ta osnovna četiri postulata koji se nazivaju plemenite, četiri plemenite istine i koje vode do tih osam puteva. Prva plemenita istina je da je život patnja, i onda idemo u drugoj na to šta je uzrok patnje, i kasnije, naravno, u trećoj i četvrtoj, odnosno kroz tih osam puteva, mogući izlazak iz patnje. U kojoj meri tako jedna filozofija može da se posmatra i kao terapeutska na neki način? Pa ona jeste to, i u egzistencijalističkoj psihoterapiji se upravo koriste ta znanja, odnosno takav pogled. Egzistencijalisti, to je jedan profil terapeuta, oni rade psihoterapiju upravo tako. Koriste, zato što sve ovo što je danas taj moderni zapad dao, to vam je, kako da kažem, to je sve u stvari prepričavanje ovih drevnih ideja i teorija. I pojednostavljivanje možda na neki način, da bi bilo prihvatljivije. Na neki način, znate, da to uđe u neku formu koja može biti primljena u tom vremenu, u tom trenutku, u toj zemlji. Kao što ne možemo sve da, ne možemo sve, ne da primimo, ne možemo sve da odradimo. Recimo, ja sam u New Delhiju, u stvari u Indiji, ja sam celu Indiju proputovala, ali išla sam da vidim te ašrame, to su centri gde vežbaju jogu, ja sam vežbala i vežbam dan danas. Pa sam videla neke starce koji su imali, ne znam, 90 godina, izgledali su mlađe nego što ja sad izgledam, i oni su tamo vežbali, i sad oni su živeli na jedan način koji možda ne može da se prenese danas na polje gde smo mi, jer nemamo tu vrstu hrane, nemamo tu vrstu vežbi, nemamo tu takvo vreme kako ga oni organizuju. Ali to su tehničke stvari, što neke stvari ne možemo na taj način, zato su ovo prepričavanja bila na zapadu, kako vi kažete, skraćena digest izdanja. Ali sve to što je bilo već poznato, to je stavljeno u te nove teorije. Pa onda imate teoriju Abrahama Maslova o samorealizaciji ličnosti, koja je u stvari drevna teorija, šta je sad Abraham Maslov novo dao, a to je zanimljiva teorija. A ništa novo. Samorealizacija. Pa to sve imate već, to sve imate i kod drevnih ruskih autora, a imate i kod Nemesija, recimo, imate to kod Maksima Ispovednika u Carigradu, u 7. veku imate teoriju samorealizacije. Pa u krajnjoj liniji kod Viktora Frankla, koga smo spomenuli, njegova teorija o davanju smisla životu, ili tako, to isto nije ništa novo. Davanje smisla pacijentu je suština egzistencijalističke psihoterapije. A pošto su drevne i svešačke teorije uglavnom na tome insistirale, taj pristup je, ako je dobar, moguć kada sve to poznajete. Znači, nije džabe ni jedan Lakan, koji je bio potpuno psihoanalitičar zapadnog tipa, koristio u svojoj teoriji i taoizam i konfučijanizam. On jednostavno nije mogao bez toga. Znate, to su analize koje su... I sad, Sigmund Freud je bio manje intelektualno pošten od Junga, jer i Freud je sve to znao, ali nije hteo da citira. A Jung je uvek citirao se. Da. Ali, recimo, Freud ima izvanredne analize snova. Upravo sam hteo da to bude naša sledeća tema, zato što ste nekoliko puta već spomenuli snove, i čini mi se da kad spomenjate snove, čini mi se da ste neko ko ih čak i analizira. Ja to nisam nikada radio. Ja obično kada nešto sanjam, obično to odagnam prosto ujutro od sebe. Ne želim da se uplićem šta je sad iza svega toga, iza tog mog sna. Ali me zanima i te kako tema, u kojoj meri su snovi vama indikacija nečega što se dešava u vašoj duši, i kako se povezujete sa njima? Pa snovi su nesvesni deo ličnosti, izuzetno bitan. U svakoj terapiji su oni od krucijalne važnosti, jer oni daju ta upozorenja, i oni su ti koji nama pomažu da uđemo uopšte u terapijski proces. Nema ni dobrog transfera, niti možemo početi pravu dobru terapiju ako ne znamo snove pacijenta. Sad, mnogi, ja uslovno kažem pacijenta, možda treba reći govorilo se klijenta i tako dalje, ne volim te izraze. Čovjek je ljudsko biće. Vidite, mnogi ljudi kažu ne sanjam ništa, zna se da svi sanjuju, nego se ne sjećaju, jel tako? Ali kad imate ispred sebe čoveka koji ima svesku snova, bili to košmari ili ne, obično su košmari, to je dragoceno za terapiju. Kad imate ispred sebe čoveka koji kaže ne pamtim nijedan san, tu ćete se namučiti dok uđete u pravu psihoterapiju sa takvom osobom, a morate ući i ući ćete u jednom trenutku,
ali morate ga navići da upamti bar neki san. To je samo stvar odnosa prema sebi i prema vežbi i prema kad ste u strahu velikom ili u velikom iskušenju, onda uvek pamtite onaj san koji dođete te noći pre nego što se nešto bitno za vas dešava. Znači da vaše nesvesno i tekako radi na to, je jedan veliki deo, pazite, mi u snu provodimo ogroman broj sati, to je deo vaše ličnosti koji vi morate znati. Jung je smatrao da nije bolesna ličnost koja koja se, kako da kažem, Freud je mislio da je sve to što je potisnuto zapravo kada prolazi, ono je potisnuto pa onda prelazi u simptom pa se tu vidi bolest i tako. Međutim, kontakt sa tim delom ličnosti, koliko god da je bolan, nekada je zapravo zdrav. I ta kontakt sa nesvesnim je bio za Junga jako bitan. On je rekao, osoba koja ima kontakt sa nesvesnim, koliko god da je to nesvesno teško, je zdravija nego ona koja nema kontakt. I samo što Freud to radi drugčije, individualno, nesvesno, kod Junga je kolektivno. Onda vi imate simptomatske snove. To je san koji svakog čovjeka, apsolutno svakog čovjeka, da li on obučen, učen, nije, svejedno, svako u životu ima bar neki simptomatski san koji se ponavlja dok se neki problem ne reši. On je kao neki alert, kao neko upozorenje koje mi svi u životu imamo. One obično se bude ista koreografija tog sna, može neki detalj da se promeni. Dok nešto traje što je problem u ličnosti, to se ponavlja i to nam san jako dobro daje. Zašto? San je nastavak naše borbe i našeg mišljenja, samo se drugi centri, aj sad na terenu neurologije, drugi centri mozga su u dejstvu. Rade stariji, filogenetski stariji delovi mozga se tada aktiviraju, pa zato i dobijamo u slikama. Jer frontalni korteks, on je isto uključen, ali ne toliko koliko kad smo na javi. A onda imate te jake prekognicijske snove, imate snove recimo samokažnjavalačke snove gde je recimo super ego vrlo jak i osoba želi na primjer da ostavi, ajde, banalno pušenje, pa onda sanja sebe kako sebi preti u snu. Znači uključuje se jedna racionalna zona kako ona sebi preti, a sad opet pušiš, sakrio si se i tako dalje. Znači san je jako slojevit, ali što je san dublji, što je san slikovitiji, on je teži za interpretiranje, ali mi uvek dođemo do toga. San ne može, u terapiji, san ne može se interpretira sanovnikom. To su šarlatanske stvari. San se interpretira u odnosu na introspekciju i na život pacijenta. Znači vi morate dobro da uđete u terapiju, da znate dinamiku, bol, problem, zastoj, u čemu je zastoj, da li je neuroza, pri čemu postoji svest, ili je psihoza kad se već gubi osoba negde, da li su akutni strahovi, nešto drugo, da li je neka užasna trauma koja se desila ranije, da li je organska bolest ili reaktivna. Sve to ulazite polako preko snova. Iako su snovi dobro obrađeni, pacijent jako lako počinje sebe da vodi. On prosto vidi šta on sam sebi poručuje. Znate, jer u snu vi sami sebi govorite. Šta je, gde je, kako je. A znate šta? Prekognicijski snovi su fantastični. Kao ja sam uvek pričala primjer, ne samo prekognicijski, oni mogu biti jako komplikovani. Upravo zato što nema vremena. Mislim, nema proticanja vremena, pa onda čovjek koji kaže ja vidim sutra, on to vidi, to se i dešava tad kad on sanja. Ali to mi interpretirano, eto, bilo je sutra. Jer mi tako razmišljamo. To je malo ljudima teže da shvate kako izgleda. San je zapravo najautentičniji kontakt sa prirodom, jer ukida prostor i vreme, i to je Freud dobro opisao, rad sna, kondenzacija, ukidanje prostora i vremena, dobro, maskiranje, sažimanje, cenzura, to su dodatni elementi, ali recimo samo ukidanje prostora i vremena, da je rekao, fantastični opis, a prostora i vremena, pa to je direktan kontakt sa univerzumom, je u snu, jer san je najautentičniji deo vas koji je direktno konektovan sa univerzumom, jer tu nema ni, mislim, prostor je drugačiji, vreme je ukinuto. Kao gore, gde ga i nema. I sad, često sam citirala taj primer jedne moje prijateljice koja je bila hemičar, je bila po struci, a jako je lepo pevala.
I jednog, to je bio u stvari simptomatski san kod nje, više se puta pojavio, znači da je vidjela da tu nešto nije kod nje rešeno, ali onaj krucijalni moment kad je sanjala, ona je sanjala raskršće i rekla je idem ovim ili onim putem, sad treba da izaberem. Tamo kao radi neke eksperimente, ovdje peva. I probudilo se i bilo je kao i Kekule što je bio siguran. Imate interesantan taj posle sna, sam nije logičan, ali imate osjećaj da znate da to treba da bude. To je bila poruka. Mm-hmm. I to se usadi u vaše emotivno se. I ona je rekla ne, ja ostavljam hemiju, ja moram da pevam. Danas je ona legenda. Sada je naravno nacionalna. Sanjo je tada razrešio situaciju, pa se to je nešto o čemu je ona sigurno razmišljala. Ali u jednom snu je bilo rečeno sad ili nikad, reši. E te situacije, simptomatski snovi vam daju, ajde da kažemo, čak i rok. Jer vi možete da razmišljate o nekom problemu podsvesno, pa da on tinja u vama godinama, ali kad taj simptomatski san počne da vas opominje, to znači reši sad odmah, inače će otići u bolest, moraš da rečiš. Nemoj da živiš pogrešan život, nemoš da živiš lažni život. Nađi koji je tvoj, opredeli se. To uvijek san kaže. San pre nego java. Zato što je java često teška čovjeku da prizna da nešto greši. A san to pušta. To je ono je odliv nesvesni. To je deo vaše ličnosti s kojim se vi mirite, što bi rekao Jung. Imate izvanrednu knjigu jednog austrijskog psihologa koji se zvao Paul Dila. Knjiga se zove Psihologija motivacije. I on u toj knjizi opisuje dva tipa neuroze. Neuroza Sancho Panse i neuroza ovoga što traži vetrenjače, jel? Don Kihota, kao jedna neuroza idealistička i neuroza banalnog utilitariste. Dve slike sveta, a obojca su neurotični. I u knjizi jasno postulira ono što mi svi znamo. Čim živite pogrešan život, lažan život koji nije vaš, ulazite u bolest. Da li će dobiti neuroza ili psihotično stanje, što je naravno mnogo gore, to je sad pitanje, ali san je taj koji će vas upozoriti na vreme da treba nešto da se menja. Da je nešto pogrešno. Da vi niste u vašoj koži. Da vaš život nema vaš smisao, nego nešto što u stvari niste vi. Da se nećete ostvariti u lažima, u tom lažnom životu, u toj lažnoj koži i da morate to da skidate sa sebe. San je taj koji upozori. Zato u terapiji na tome insistiramo. A kad je košmar, on je dobro došao za terapiju, obično se pacijenti bore, košmar nam je drago, zlato. Znate, jedan psihoanalitičar polski koji se zvao Zlotovic, Mišel Zlotovic, žive u Francuskoj i pisao na francuskom, pravio je studiju košmara dečih, fantastičnu studiju dečih košmara, kako deca sanjaju, zašto sanjaju košmare. Ja sam kao dete imala košmare, ja sam sanjala neke logore, kao mala, imala 5 godina, sanjam neke logore, mama mi je posle pričala, kaže, pa tvoja tetka je, ne znam, likvidirana u jednom logoru i tako. Ali šta ja sad to kao dete od 5 godina? Pazite, košmari deči su isto dragoceni rudnik za terapiju. E, Zlotovic je o tome pisao. I sad samo da zaokružim, znači san kao ulazak, carski put u nesvesno, kako je govorio Freud, ali pre Freuda to svi govore, eto, svi istočni autori to govore, daleko pre Freuda. Zna se da ste išli u hram da tačno sanjate, jer morali ste sanjati na bitnom mestu da biste dobili poruku Boga, bogova, jel? Znači carski put u nesvesno, šta je sad to Freud rekao originalno? Ništa. Rekao je na lep način, ali ništa originalno. On je ulazak u to što je duboki deo vaše ličnosti, a u tom najdubljem delu se upravo nalazi taj arhetipski istok. Da, sad se prosto radujem mojim budućim snovima koje ću krenuti onda i da zapisujem. Pa neću sad da vam pričam ovo šta inače jako često sanjam, jer ću odmah da dobijem dijagnozu od vas. Da. Znate što ja recimo često? Ja imam jako dobar odnos, imao sam fenomenalno odnos sa mojim pokojnim ocem, imam fenomenalno odnos sa mojom majkom. Ali jako često sanjam da kad su oni tu negde u snu, nešto se ljutim na njih. Nešto užasno sam ljut
i na ocena majku u tim snovima, jako često. Ili, recimo, sanjam, divan san, da mi ispadaju zubi, pa sve nekako hoću da ih zadržim, pa ovaj kao, joj, nemoj da pričaš, onda pa će mi ispasti još ovaj sve, kao da ću ja sad rešiti taj problem ispadanja zuba time što ću da se primirim. I tako nekakve. To su samo simboli za neke druge stvari, a to verovatno, kad se radi u introspekciji sa čovekom, kad upoznate život i sve ono što se dešava u ličnosti, onda vi to lepo postavite na svoje mesto i zbog toga ja savjetujem svakome ko upamti makar jedan san, a neki put smo frustrirani jer nas neko naglo probudi i kaže otišao je film. A ja kažem ne otvaraj oči, jer otvaranjem očima se menja frekvencija moždanih talasa. Reko, drži zatvorene oči da zapišeš kraj tog filma, jer kad vas neko naglo budi, često vam samo da vidim kraj, ali ne mogu da ga vidim. Međutim, sve što vidite i kad sanjate i upamtite taj san, znajte da je to jako bitno za vaš život, a onda kad gledate to u zapisanoj svesci, pa posle nekog vremena uzmete pa to čitate, vi tačno vidite kako je išao razvoj vaše ličnosti. I da. U kom pravcu. U krajnjoj liniji nije sramota eto ni imati neku dijagnozu, ili tako, pošto Erich Fromm i Jiddu Krišnamurti, sad to se prepisuje i jednom i drugom ta misa, oni kažu da nije odraz mentalnog zdravlja biti adaptiran na društvo koje je profoundly ili duboko bolesno. Pre neki dan sam čuo Emira Kusturicu kako je rekao da smo mi na ovim prostorima propustili ili promašili renesansu na neki način, jel tako, jer smo bili u vreme kada se u Evropi renesansa dešavala pod Otomanskim carstvom, i ta misla mi je bila jako zanimljiva, zato što sam počela da razmišljam o tome, pa nama stvarno fali nekako čak i u genetskom kodu malo te neke renesansice, nekog tog malo, jel tako, neke profinjenosti koja se desila. Francuski pisac Jean Cassou je rekao da je renesansa kod nas počela. Ali mislio na slikarstvo i na umetnost. I to je izvesno. Da je ona zapravo, ova druga interpretacija da nam pali, ona je verovatno se odnosi na neke moduse života. Da. Ali kad je reč o umetnosti, ona je, apsolutno je Cassou u pravu, jer on je dugo studirao i obilazio i manastire i freske i uopšte razne druge oblike umetnosti na čitavom ovom prostoru. Znate što, kad ste pomenuli dijagnozu, dijagnoza nije osuda. I dijagnozu svi mogu da imaju. Razlika, ja sam u drugom delu knjige upravo o tome pisala. Zašto recimo crna psihijatrija i njene operacije, koje su apsolutno intencionalno zlonamerne, jer ih rade ljudi koji nemaju veze sa humanošću lečenja, nego političari, servisi, službe, policije, represivni režimi, razne mafije kao farmako i ostale. Jel? Zašto ona neke umetnike, po znacima navoda, slomi i od njih napravi instrumentari, da se tako izrazim, a druge ne može da dotakne. I u tom drugom delu knjige upravo o tome pišem, a to je vezano za ovo što ste pomenuli apropo dijagnoza. Postoje takozvani umetnici. Ja obično ne volim da kažem umetnik, zato što ja smatram da je svaki veliki naučnik umetnik, a svaki veliki umetnik je negde i naučnik. Ne mislim samo na Da Vincija i Michelangela, nego eto i na Bašlara, koji je bio i pesnik i fizičar, na svi velikani, pa i Claude Bernard, svi velikani imaju neku umetničku crtu, to vam je, ako su veliki, to je kao leva hemisfera racionalna, desna umetnička, recimo kad bismo uprostili, a oni su univerzalni. Kad gledate te dijagnoze, ja obično zato kažem stvaralac, jer pod stvaralac, kad kažem stvaralac, onda mi je tu i naučnik i umetnik, pa jer pozitivistička predrasuda je odelila obično na hladne naučnike i tople umetnike, to je pogrešno. Ja sam dete umetnika i ljudi koji su imali i naučne, i naučnika, jer je bila u porodici i naučnika. Gledam recimo moga oca koji je bio arhitekta i slikar, kao umetnika, on je bio odličan matematičar, bio odličan geometar, bio, znači pazite, imate umetnost, nauku, sve. Majka isto bila dobra u matematici, ona bila pisac. Šta sam htjela da kažem? Da skratimo, kako kažemo stvaralac, tu je umetnost i nauka.
Kad je mala, ona je mala. Kad je velika, velika je. Dole se u podnožju svi svađaju ko je veći, ko je manji. U dnu Kilimandžara, gore na vrhu se ne svađaju. Jer niko neće sporiti da je Tesla genije, niko neće sporiti da je Beethoven genije, niko neće sporiti, ne znam, da je Rahmanjino genije, da je Michelangelo evo. Znači, tu nema svađe gore, ali dole se svi svađaju. E sad kad uzmemo te dijagnoze, vidite, crna psihijatrija, neke ljude potpuno slomi i onda kaže to su umetnici koji su u programima tih satanističkih performansa, a druge ne može da dotakne. Onda sam ja morala da razmišljam šta su ti sad koji nazovi umetnici koji uđu u tu igru sa smrću. To je crna psihijatrija. Jer umetnik ima pravo da se igra sa smrću, pošto se sa smrću su se igrali svi melanholici, a skoro svi najveći umetnici su imali melanholičnu strukturu. I Rilke, i Rembrandt, i Kami, i Dostojevski, i Čajkovski, i Šuman, i ne znam, Tolstoj u krajnjoj liniji, i ovaj, kako se zove, i Gerard de Nerval, i Proust, i nema, svi su teški melanholici bili, ali i Heine, evo, i Hesse, njega smo pominjali, ali to je otišlo u delo, u književnost, u muziku, u slikarstvo. Pa onda postavljate pitanje zbog čega oni su pisali svi o smrti. Oni su pisali o smrti, oni su smrt stavili, evo Wagner, Tristan i Izolda, to je borba, ljubav i smrt, ali ovdje je muzika, ovdje je Ivan Ilić Tolstoj samo razmišlja na samrtnoj postelji, gdje je smrt, nema je, da li se, ceo život sam se bojao, sad se ne bojim, jel znate, one reči Kami, Kuga, svi oni o smrti pišu. A zašto crna psihijatrija takve umetnike ne može da dotakne? Ne može, zato što su oni veliki umetnici, oni su autentični, kako se sad kaže matični, oni su organski umetnici, oni su tu veliku patnju i taj tanatos u njima, nagon smrti u svima nama postoji, melanholik jako osjeća nagon smrti, jako ga osjeća od ranog detinjstva, oni su to svojom genijalnošću, svojim darom, svojom kreacijom, svojom inteligencijom dali u delo. I tu nema, tu crna psihijatra ne može ništa. A one koje crna psihijatra obradi da rade satanističke performanse koje oni nazivaju umetnošću, pa onda kažu to je umetnost ako ja stavim, ne znam, kadaver pa se igram, mažem se krvlju jer to je moj performans, kažu to su sad na umetnici ili ti pevači koji izlaze, mislim nemaju dara ni za pevanje ni za šta, ali izlaze sa nekim noževima, krvima, kažu to je umetnički performans. E to nije umetnost. Zašto njih, to su u stvari instrumenti crne psihijatrije, zbog čega njih ona lomi, a ove druge ne može. Znate, to je to pitanje kad ste rekli dijagnoza. Imali su dijagnozu i ovi, ali ovi su, njihova dijagnoza je otišla u stvaralaštvo. A ovi... Da, time se bavi, pretpostavljam, jedan od predmeta koji predajete na univerzitetu, to je psihologija stvaralaštva, je li tako? Jeste. Psihologija stvaralaštva je i uopšte i posle art terapija je deo koji, u stvari to je suštinska stvar. Zašto čovek koji ima bilo kakvog dara može da se izleči, ako je pravi, autentičan dar, a vi iz njega to izvlačite. A onaj koji nema ni ljubav, ni emocije, opet kažem, rano detinjstvo je krucijalno za to, nažalost tako je, niko nije kriv šta je dobio, šta nije, ali nema visoko, dobro, nema inteligenciju, nema dara ni za šta, njega crna psihijatrija odmah slomi. Onda ona, te ljude koji zato nisu nikakvi umetnici, nego su to nekrofilni karakteri. Mm-hmm. Vi možete se igrati sa smrću, umetnošću, ali na jedan visoki način. A kad se igrate sa smrću u ovim performansima koji izazivaju averziju, to nije umetnost, to je nekrofilija. I tu treba tačno napraviti crtu, oni sad žele da malo izblede tu crtu, između oni koji su sublimirali strah od smrti i možda grozne snove koje imaju, jer smrt je smrt, jel, nagon smrti je gadan, on ima razne manifestacije, jedan je tamo odsekao sebi uvo, ali je to stavio na sliku, nije drugome sekao uši, nego to na slici. A ovi izlaze u te performanse, mažu se krvima, krvlju, uzimaju neke kokoške, dave ih, seckaju i kažu to je moj performans. Ja to ne mogu nikad da smatram umetnošću, niti bilo kakvim performansi samo reč. To nema nikakav pojam stvaralački, to su samo nekrofilni aktovi bolesnih ljudi kod kojih je simptom ostao. E takve ljude psihijatrija crna lako koristi pa ih onda pušta da zastrašuju, oni rade u tom programu traumatizma svoj posao. A ovi koji imaju dara u sebi,
oni ponište simptom. Kod takvih pisaca više nema simptoma. Kad on napiše, kad Kafka napiše knjigu o procesu, o paranoji, onda se Kafka izleči od paranoje. On jeste bio lud, narod kaže lud je bio, on bio paranoik, to je neosporno. Ali da ne bi gnjavio druge ljude kao paranoik, on je to napisao u knjizi i posle toga je došao do katarze. I on onda, po našim kriterijima, više nije bolesnik. On je možda ima tu strukturu u redu, ti si to dao u delo i sad je došlo do velikog olakšanja i onda možda kažemo on je u remisiji. Ajde, tu reč volimo da kažemo. Pa onda imate recimo... Da, kad ste spomenuli Kafku, kod njega je čak, rekli ste proces, ali čak njegovo delo, ono Preobraženje gdje se pretvara u insekta, je možda čak suštinsko u njegovom izlečenju, jer tu je taj odnos koji je imao sa roditeljima, tačnije sa ocem koji je bio problematičan i koji je njega, koji je njega urnisao. To je sad nova tema, onda s ocem imaju... Svi nacisti su imaju problem sa ocem, da se razumemo. Da, ja imam posljednja pripoved kao ovoj mojoj knjizi se zove Pismo Kafkinom ocu, ili ima ono čuveno, ima ono njegovo čuveno pismo svom ocu koje je njegova majka nikad nije prosledila njegovom ocu na 18 stranica. Kod Dostojevskog nešto slično Dostojevski imao, mislim on je bio epileptičar, to znamo, jer to je Miškin je epileptičar u Idiotu, to je on. Ali postoji teorija, Freud je imao ideju da je to u stvari da je on psihogeni epileptičar, tu je bio nerešen isto odnos sa ocem, vrlo težak i osjećaj krivice koji uvek ide u agresiju i tako dalje dok je to razrešio. Kod muškaraca je strašno važno razrešenje kontakta sa ocem, oni koji nikad to nisu razrešili, to su oni koji su kasnije imali te razne perverzne strukture, eto sad smo to dotakli, svi nacistički manje više poznati lideri su imali veliki problem sa očevom figurom. Da. I sa neka misterija je tu bila i nešto nerazrešeno, a ovaj konflikt koji vi imate i grdnju u snu, to nije to. To je nešto drugo. Vi ste u ulozi roditelja u tim snovima, gdje vi njih grdite, ali to je sad druga priča, zašto to... Da, to bi mogli sad mi do ujutro, verovatno, da se družimo na tu temu što nećemo. To je ego stanje roditelja iz koga vi govorite, jer se vi sad njima obraćate kao da su oni mali, a vi ste sad u obrnutoj poziciji, jer kad je početa ljutnja grdnja, to je ego stanje roditelja. Transakcionalna analiza, to je jako lepo. Inače sam i sam roditelj, moja ćerka ima 26 godina, ona je magistrirala lingvistiku, a sad studira pedagogiju, tako da će ona krenuti malo tim našim nekim porodičnim putem, inače jedno divno stvorenje. I dobro je da u našu struku dolaze, u našu struku, ajde da kažemo, psihoterapeuta ili ljudi koji se, da kratimo, koji se bave ljudskom dušom, da dolaze iz drugih isto materija, zato što sagledavaju svet ljudskog univerzuma i psihe na različite načine, ali se kroz nešto mora proći, jer su to ozbiljne studije o ljudskom mentalnom aparatu, pa onda o emocijama, pa kad se zaustavlja, kad se ne zaustavlja, a posle dolazi taj deo kreativnosti koji se u stvari treba probuditi u svakom čovjeku. Jer na kraju krajeva mislim da smo i vi i ja, moja malenkost, pronašli taj smisao o kome priča Frankl, zapravo u ideji da ostavimo ovaj svet malo boljim mestom nego što smo ga za život, nego što smo ga zatekli. I na neki način vi se bavite i antropologijom mnogo, a znamo da antropologija ima to suštinsko pitanje šta to znači biti čovek zapravo u svojoj dubini, i pričali smo o ljudima koji umeju da ostanu veliki i u teškim situacijama, o ljudima na koje crna psihijatrija ne može da utiče. Dakle, je sigurno bio jedan Giordano Bruno, koga vezanog za lomaču pre nego što će ga spaliti, on i dalje izgovara reči i ostaje pri svom i dalje se okreće onako kako ste vi to umeli, da ne poklekne. Da. Znate. I kao i Ivanka Orlenka, da. Tačno. I moje posljednje pitanje, jer ne želim više da vam oduzimam toliko vremena, je upravo to antropološko pitanje, šta to znači biti čovek i u kojoj meri možemo uopšte da utičemo i kao autori i kao terapeuti na ljude oko sebe da na neki način ostavimo iza sebe što više tih ljudi koji će reći ipak se okreće. Antropološki pogled je pogled, i ne samo, to je majka svih nauka, jel, antropologija,
je i prirodna i društvena, jer to je pogled i sagledavanja nekih različitosti i relativnosti. Kad proputujete ceo svet, naravno neko može, neko ne može, ali antropolozi, veliki antropolozi su obično bili avanturisti, voli su da putuju. Saznate da ono što je logičar američki Saul Kripke govorio, isti objekt u svakom mogućem svetu. The same object in every possible world. Znači, patnja je ista, ali se možda različito manifestuje u jednoj tradiciji ili u drugoj. A kada uspete da shvatite da taj čovjek pati kao i vi, a nije vaše tradicije, ja sam recimo u Francuskoj radila i sa tamulima, bio je jedan divan tamul koji je bio čak jedan jako darovit čovjek, bio je inače inicijalno matematičar, ali radila sam sa njima, to su oni crni onako lepe, bele zube i malo Bonifacio se zvao, to mu je bilo katoličko ime, a inače Sri, pa sad neko znate ono njih odio, sa tamulima, sa crnima, sa žutima, sa ovom, rase ne postoje, nego etničke grupe, jel? A ipak različite, i kad radite sa svima njima, morala sam, je to takva sredina, onda prvo sebe bolje upoznate, ko ste sad vi u tom svetu, gde je sad ta vaša različitost, gde je sličnost i šta je sad univerzalno u nama. Ovaj pati isto i ja patim i onaj pati, a šta je sad, šta nas povezuje? I kako sad ja da znam da njega na to, zbog toga ne osudim? A na koji način sad on to ispoljava? Da li on kao crnogorske narikače na groblju vrišti ili kao Japanci potiskuje? Da li uzme da uradi harikiri ili to ide pa priča pa po celom svetu? Šta je sad to? A na isti način doživljava i patnju, i bol, i sreću. Odnosno, na isti način postoji taj fenomen u njemu, ali ispoljava na razne. I kada uđete u to razmišljanje, to je antropološko razmišljanje, ono vas tera da tražite šta je, da, prvo da prihvatite razlike među ljudima, a onda da nađete univerzalno u svima nama. Jer Bog je dao razlike. Evo sad kad smo govorili o Bogu, o ta sila koja je iznad, ona je dala razlike. Mi živimo u različitostima i ne treba ih unifikovati i reducirati da svi budemo jednako, jer onda je to nagon smrti. Zašto su bitne razlike? Zato što vi možete biti prijatelj nekome samo ako vam različit. Ako je isti kao vi, nemate šta da budete prijatelj, vi ste duplikat. Prijateljstvo je prihvatanje neke razlike i nalaženje nečeg univerzalnog u vašim različitostima. To vas nauči antropološka psihijatrija. Naravno, i mi radimo i nervni sistem i neurotransmitere i sve ono što morate da radite. Ali mi se onda pitamo da li onaj tamo vidi na isti način kao mi, da li doživljava, ili ono što je Margaret Mead pitala, da li adolescent na ostrvu, tamo, ne znam, plemenu Bororo, da li ima edipalni konflikt kao naš adolescent ili nema, šta je to, da li je to univerzum, Freud je mislio naravno da svuda važe njegovi zakoni, e nije tako, i Piaget je mislio da svuda važe njegovi zakoni, pa ni to nije tako. Onda, a mi smo mali narod, mislim veliki duhovno, jeli, kulturološki, ali smo mali na drugi jedan način i onda mi nekako valjda lakše i prihvatimo, nismo nikad bili nikakva kolonijalna sila pa da sad namećemo, jel, kao engleska antropologija, što je svima nametnula, mi donosimo vama prosvetiteljstvo, vi ste ništa, mi i tako dalje. I onda, meni to nije bilo teško. Ja sam odmah počela da shvatam da onaj tamo Indus, onaj Tambul, onaj ovaj, onaj onaj, da oni imaju, ili Kinezu, Kini sam isto predavala jedno vrijeme, da su oni dosta različiti, ali u svakom sam našla nešto što me je fasciniralo. Kod Kineza me je fasciniralo to što sve intuitivno, ja ne moram da verbalizujem, on je već nešto razumeo što sam htjela da kažem. Taman hoću da tražim, on to već uradi, znate. A to je desna hemisfera mozga, što i njihovo pismo govori, jer to je sve ikona, to je sve slika. Kod ovih sam nešto drugo našla, kod onih ne... Ja kad se sa suprugom posveđam, kažem, vi kartizijanci, moram sve da ti kažem rečima. Pa hvataj, brate, između reči, moraš da shvatiš kao... To i meni moja životna saputnica govori sam. A meni nikad dosta lepih reči od nje. Meni nikad dosta lepih reči od nje. A ona, njen jezik ljubavi je malo drugačiji, jel tako? Isto kao i kod vas i kod vašeg supruga Iva, očigledno. Kad sam ga vodila u Moskvu, moja rodbina tamo, oni sve nešto čute, sva onako pogledamo se pa smo se shvatili. On kaže, objasni, pa šta rekao ti objašnjava, mi smo se razumeli, brate, prošlo je to. I vidite, te neke različitosti su meni, prošla sam kroz to. Antropološki pogled je upravo taj koji vam omogućava da kad lečite čoveka
iz centra Londona da primenite drevnu istočnjačku filosofiju. To vam omogućava. Vi ste kroz taj pogled prošli sve i tu ne postoji više ni prostor ni vreme, ali onda jedino uhvatate pravi univerzum. Divno, da, onda je to ta vertikala. I sad još jedno potpitanje za kraj, sad ne mogu da ga promašim, kad smo već spomenuli i vašeg supruga i moju devojku, zašto je u modernom društvu zašto postaje sve teže i teže uskladiti muškarca i ženu u jedan koliko toliko lep odnos kakav zapravo treba da bude odnos u tom partnerstvu i u ljubavi između muškarca i žene? Kad god razgovaram i sa muškim prijateljima i sa svojim prijateljicama, vidim da je velikoj većini to jako teško da ostvare kvalitetan odnos. Šta se to dešava? Šta je rešenje možda? Šta je put? Svaki čovjek u sebi nosi muški i ženski deo. To su znali, eto, kad smo sad pominjali, evo opet vraćanje na istok, to je bila yin i yang energija, jel? Posle smo mi to zvali da li je sunčeva ili mesečeva, ali zna se šta je u drevnoj Kini i sadašnjoj Kini yang i yin energija. A Jung je opet uzeo to drevno učenje, pa je to prebacio na animu i animusa. Mm-hmm. Svaki čovjek u sebi nosi jedno i drugo. I u odnosu na to mi biramo partnera životnog. Anima je kod muškarca zadužena za umetnost. Ona je imago majke u muškom biću. Animus je imago oca u ženskom biću. Onaj ko nije dobro, nije prihvatio dobro tu suprotnu stranu u sebi, on naiđe na pogrešnog partnera, što naravno možda se koriguje u životu, i ima taj problem da se uskladi. Kad vi dobro uskladite obe polovine ličnosti u vama i prema tome birate i vašeg partnera, onda nema, mislim, partnera, životinog saputnika, i u toj nekoj egzistencijalnoj ravni vi ste onda poklopljeni, onda nema nikakvih problema. S druge strane, mi imamo danas... To je identifikacija. Vaš žena i muškarac, rekli ste, to je jedan sklop koji treba da napravi jedinstvo. Znate, treba da napravi jedinstvo. Ako sad vi niste dobro složili to u vama, bit će pogrešno. Neće, kao dva dela jabuke, pa tako imate u mitologiji kako je to biće, jeli, razrezano na dva dela. Vi ga sad spajate u tom. Vi ga u tom ljudskom, emotivnom odnosu spajate. Mi imamo, nažalost, time smo i počeli emisiju, neke ideologije, ja bih rekla ideologije, koje rade na tom razbijanju. Recimo, to je wokizam. Wokizam je sad predstavljen kao nova levičarska. To nema nikakve veze sa levičarskom ideologijom. Apsolutno. Wokizam je vrsta... To je zapravo, meni se čak i čini kao da je i napravljeno da uništi primarnu ideju levice. To je vrsta nihilizma, jednakosti. Zato što je ideja tradicionalne levičare koju ja pripadam, nemam nikakvog razloga to krijem, ali u smislu da levica i desno, svi smo mi i desno i levo. Kad gledate arhetipove, desno smo. Kad gledate socijalnu pravdu i odnos prema slabima, levo smo. Ali ono što sam htjela da kažem, wokizam je nihilizam. On je došao kao razarački moment koji se lažno predstavlja. I on je taj koji tera osvetoljubivost žene prema muškarcu i svih oni koji su bili ugrožavani. Crnce koji su bili ugrožavani od belaca, osvetite se belcima. Homoseksualce koji su neosporno bili ugrožavani, osvetite se heteroseksualcima. Ženu koja je neosporno bila u istoriji ugrožavana, osvetite se muškarcu. A to nije potrebno. Te osvete nisu potrebne. Jesu ti neki ljudi bili ugrožavani? I jeste žena bila uvek niže kroz celu istoriju je to bilo. Mada je Lao Tse govorio, ženska mudrost je najjača. Pavel Evdokimov je govorio, ženska inteligencija je dar za filosofiju jer je ona dubinska, ona ide u dubinu, a ne ostaje na površini. To je Pavel Evdokimov. Lao Tse kaže, ženska inteligencija polako razara svaki kamen koji nije dobar. U tom smislu da je Nikola Tesla kaže, svet će biti, prema sestri Milke, sve će biti plemenit kad čovečanstvo shvati koliko je moć ženske inteligencije. Nikola Tesla. Ali taj sukob žene koja mora da se osveti muškarcu, to je taj nihilistički pokret doneo. Nemate šta da se svetite.
ne sme se, ono što je priroda dala, te različitosti što je priroda dala, tu ne sme da bude sukoba. Zato dolazi do ovo što ste vi rekli, zašto se ne slažu. Zato što idu u te neke pogrešne ideologije moderne, koje, odnosno koje su u stvari instrumentalizacija, i to je crna psihijatrija, ja ovdje imam i ovu kizmu. Zašto tražite od ljudi da ako ste bili žrtve, da sada se identifikujete sa dželatom, pa da sad to isto radite? Zbog čega sad treba da kažete belci su zli, ajde da ih pokorimo, heteroseksualci su zli, ajde da ih pokorimo, muškarci su zli, ajde da se tučemo s njima? Zašto je to potrebno? Bili ste žrtve, nemojte se identifikovati sa agresorom, idemo sada ka svetu koji će to da spoji. Tako da ti sukobi između ljudi, uslovno rečeno različitih polova ili kako ko sebe doživljava, su vrlo problematični iz tog razloga. Ima još jedna stvar, brkanje pola i roda, to je sad jako u modi. Pazite, ništa nije, vi ste rođeni u jednom polu koji vam je dat. Ne možete ništa tu da radite, ako niste zadovoljni vašim polom, možete da se operišete u drugi pol, u redu, ko može to da sebi priušti, neka se operiše. Ali je nemoralno biti jedan dan jednog pola, drugi dan drugog pola. Vaša percepcija psihološka, da li ste vi muško ili žensko, je sasvim u redu, ali u odnosu na nju birate partnera, i, odnosno životnog saputnika ili životnog prijatelja. Ako ste vi, recimo da ja sebe doživljavam kao muško biće, pa ja ću nalaziti prijatelje koji će ući u taj sklop. Muškarac koji sebe doživljava psihološki kao ženskog, on će isto tako naći prijatelje koji će ući. I tu nema nikakvih problema, ali to je psihologija. To je psihološki doživljaj, ali nije to nasilje nad polom. Pol je da takav kakav je, a vi sebe doživite kako hoćete. I onda kad brkate tu biologiju sa psihološkim doživljajem, dolazi do sukoba. A tu ne treba da bude sukoba. Svako ima pravo da sebe doživljava kako hoće. Da. Ja mogu da kažem, Milunka Savić je sebe doživljavala kao muškarca. U redu. Ona je znala da je žena, ali ona ide u profesije koje odgovaraju njenom karakteru jer ima višak muških hormona. I gde je tu problem? Nema problema. Muškarci koji su sebe doživljavali kao feminizirane, išli su u profesije koje su im to dozvoljavali. Bili su odlični modni kreatori. Jeste, modni baletani, kreatori, muzičari, pesnici, nikakav problem tu nije, a to je psihološki doživljaj. Znači, psihologija je najvažnija, a sve drugo je laž i sve drugo je nasilje. I zato taj nihilistički poredak koji traže da se mi svetimo, da se tučemo među polovima, on jeste upotrebljen od crne psihijatrije. Jer polovi ne smiju da se sukobljavaju, oni postoje, a kako će ko sebe psihološki da doživi, da se identifikuje, se, to je sloboda svakog čoveka. I onda kad se postigne to jedinstvo, da svako nađe koja je njegova uloga u tom druženju, onda imate harmoniju, onda više nema ni svađe, ni problema. Zato kad pričate o tim sukobima, treba jednostavno odbiti te neke mode perverzne koje su stvari upotreba ljudi, ribarenje ljudskih duša, kako je govorio jedan bivši roman, a o tome ja upravo i pričam. Ne sme žena da se tuče sa muškarcem. I tolerantno zapravo voleti različitosti? Pa morate ih voliti. Prava priroda je upravo stvorila razlike. Razlike su život. Kada poništite razlike, onda nastupa smrt. Onda je to prava linija. Zamislite klonirane ljude koji nemaju ni jednu razliku, duplikate. Šta je to? Nema više života. Znači, kad mi poštujemo razlike, mi želimo život. Neka cveta, evo opet smo u istoku, neka cveta hiljadu svetova, koje je posle ponavljao Mao, jel, ali neko mnogo prije njega ga je rekao u konfucijanizmu. Znači, opet se vraćamo, kad god kažemo neku umnu misao, mi se vraćamo u taj drevni istok. Koji je u nama? On je apsolutno u nama. Ja često ovaj, citiram jednog indijskog gurua i mistika Šriši Ravi Šankara, koji je jednom rekao u jednom intervju kad su ga pitali kako poboljšati odnose između muškaraca i žena, on je rekao, ako ste žena, nemojte nikada, kaže, stati na muškarčev ego, a ako ste muškarac, nemojte nikad never step on a women's emotions. Znači, jedan mali primerčić možda kako poboljšati te odnose, jednostavno žena ne treba da kinji muškarca i taj njegov ego koji je njemu ili tako potreban, Bože moj,
Ja to odlično poznajem i razumijem. A opet sa druge strane, muškarci nekada nemaju razumevanja za te promjene raspoloženja kod žena, za subtilnost njihovih emocija koje ipak nekad moramo... Ako je žena dobro obradila svoj muški lik u sebi, ona to neće raditi. Ako je muškarac dobro obradio svoj ženski lik, svoju animu, isto neće biti to. I tu se vraćamo na ono o čemu ste vi upravo pričali. Vraćamo se opet na jungovsku teoriju, odnosno na drevni istok, jer je to Jung otatli uzeo. Ne bi bilo te njegove novine da se nije oslanjao na bivša znanja. Zato kažem da u toj emisiji gde sam sa kolegom pričala na RTS-u, eto RTS, ja jadni RTS, dajte ponovo neke takve emisije, spali ste ni na šta. Jeste vidite kakve su imali? Pa to su bile divne emisije. Jedna fina novinarka je to vodila. Ja nekad uhvatim nešto zanimljivo na onom njihovom trećem kanalu, koji je kao kanal za kulturu, koji niko ni ne gleda, nažalost, verovatno. Nažalost, da. Ali ovo su bile u dobrim terminima emisije na glavnom kanalu i imali su, eto, imali su dara da tako nešto mora da postoji u jednom društvu, da mislim, imate, što se kaže, nekakvu ipak opštu kulturu i javnost, a sad je to sve ukinuto i samo se bavimo koji partijski drug hoće s kojim da ide, što je, naravno, dosta mračno, ali o tome nismo hteli da pričamo, jer je to stvarno jedna površina, kad su, svi mi imamo svoje političke opredeljenja i mi se bavimo metapolitikom, ja politički stalno pričam, ali ja nisam partijsko lice. Ali kad su Freuda pitali šta ste vi politički, on je rekao ništa. Ja sam, kaže, idiota ako gledate politički. Ja sam, kaže, u mnogo dubljim sferama. I danas kad razmišljam, naravno mi idemo borba, ide, pa se svrstate tamo, pa se svrstate ovom, ali ovo što sam htela da kažem, dubina ljudska je psihološka saznanja ili ajde psihopatološka svejedno, su mnogo, mnogo dublja ravan od svakog vašeg opredeljenja partijsko-političko kad se već formira na ličnost. I ja sam zato uvek govorila ljudima, nemojte raskidati stara prijateljstva zbog politike i zbog pripadništva partijama. Jer ta prijateljstva se stvorili možda u ranom detinjstvu, možda onda kad ste se formirali kao ličnost. Ona su mnogo dublja. To su duboke vode. To nisu plićaci. Nemojte zbog nekog sukoba besmislenog na nekoj površini da razarate ono što je bilo mnogo dublje. I to je možda i neka poruka. Svet politike je važan, svi smo mi zon politikoni, ali svet psihe je mnogo, mnogo dublji. I u stvari čovjek živi jedino ako se bavi ovim dubinskim temama. Ovo drugo su sporedni izbori koji tako dođu i prođu, ali oni nisu vaš identitet. Nisu. Jer vi možete reći da ste i levičar i desičar, ali ako vi politički, ali ako vi to u životu prema ljudima ne pokažete i nikoga niste lečili i nikome niste pomogli, onda niste ništa. Ništa niste. Ni levo, ni desno. Onda to je to. Znači morate sve te teorije i ideologije pokazati zapravo vašim ponašanjem kroz egzistenciju. I tad se najjači možda političar, kad ostavite neko delo i pomognete ljudima. Mila, hvala vam na svakoj reči i na svakoj sekundi koju ste izvojili za nas danas. Vojne, hvala ti što sve ovo tako dobro snimaš i radiš. Vama hvala na pitanjima, jer ja sam eto, retko u poziciji da na ovako duboka i pametna pitanja govorim, obično me neke površne stvari novinari pitaju, ali vi niste novinar, vi ste psihoterapeut. Prema tome, da, i za mene je bilo jako dragoceno i prijatno. Hvala vam od srca. I hvala vam svima što pratite Nikola Radin podcast. Bila je predivna Mila Alečković, doktor nauka, profesor u univerzitetu i jedna neverovatno hrabra i plemenita žena.